Dobar dan, gledate emisiju Posle ručka i to na temu koja je ovde vrlo dobro poznata, ali svaki put ima nove vesti, ima novu decu koja su pronašla svoje roditelje, ima i roditelja koji su došli do zaključka da njihovo dete nije umrlo na porođaju, već da je živo i pronalaze se, ljudi se pronalaze i tim tempom i tako radimo ove emisije. Neverovatan je broj onih koji se javljaju, ali ovaj put su otišli i korak dalje, ovaj put nije to samo tema za emisiju Posle ručka, nego su se i neke možda i ključne institucije otvorile za priču o tome. Sa nama je Ana Pejić iz Udruženja roditelja nestalih beba Vojvodine. Ana, šta ima novo? Dobar dan. Pa puno toga ima novog od razgovora sa institucijama. Kojim institucijama? Sa BIOM ili Bezbednostno informativna agencija. Bili smo 16. aprila na sastanku. Čekajte, Ana, moramo da vas pitam. Jeste bili na protestu ispred pa su vas primili ili su vas pozvali? Ne, protest smo imali iza sastanka, a bio je najavljen ispred sastanka, pa smo ga pomerili i vremenski i teritorijalno da bi ispoštovali dogovor da obavimo sastanak. Pa su oni pozvali na sastanak zbog pritisaka ili im je zaista nešto palo na pamet? Ja ne bih rekla da smo mi toliko moćni da možemo tako veliku instituciju da pritiskamo. Mi radimo naš posao, oni rade svoj posao. Sad hoće kome da zasmeta ili hoće kome da pomogne, vidit ćemo. Ali ja ne bi nas toliko preuveličavala, a njih unižavala. Međutim, da guramo prst u oko, guramo. Ajmo, i danas ćemo. To nam je zadatak. I danas ćemo. Zoran Stevanović, dobar dan, dobrodošli. Nemamo često očeve nestale dece kao goste i baš mi je drago što ste danas ovde. Recite mi, koje godine... 6.7.1993. supruga se moja porodila u Narodni front. 1993. godina je bila poznata po tome da nam je falilo sve i svašta. Kako je protekao taj porođaj i zašto mislite da dete nije mrtvo? Pa, porođaj je protek u redu. Prilikom porođaja je znači sve bilo u redu. Nakon jednog dana nam je saopšteno da dete kao nije u redu. Nakon treći dan su saopštili da je dete preminulo. A šta znači nije u redu? Šta su vam tačno rekli? Pa kao ima Downov sindrom u pitanju. To je nešto što može da se vidi odmah po porođaju. To su specifične oblike jokica. Jeste vi primetili? Pa ja nisam vidio bebu. A žena šta kaže? Pa ona ništa nije primećivala sumljivo. Znači ona je videla bebu, nije uočila te vidljive nedostatke. Kako da ih nazovem. Ja kažem da ta deca su karakteristična po svom izgledu. Ona tvrdi da dete nije imalo ni jedan... Da nije imao nikakav specifičan izgled. Znači, normalno, sve je bilo u redu. Sa Downom se živio, od Downa se ne umire. Šta su rekli da je uzrok smrti? Uzrok smrti, znači, začepljenje respiratornih disajnih puteva, kako je to... Dobro. Razgovarat ćemo o tome u toku emisije. Sa nama je i Darica Nežić. Dobar dan, Darice. Dobar dan. Koje godine ste se vi porodili? Isto je u pitanju 1993. godina, 6. januar, badnje veče. I veče. Znači, pola osam uveče. Dobijam bolove u gornjem delu stomaka. Po preporuci da me porodi lekar, dolazim tamo. Gde? U Betaniju, Novi Sad. Pozivaju tog doktora Nikolu Šljapića. Je li on to bila prva beba? Prva beba. Uredna trudnoća, bez jednog leka, bez jedne terapije. Či sasvim uredna trudnoća. I s tim što sam se ja pre toga lečila, imala sam 7 operacija. 7 godina i 7 operacija. Čega? Sterilitet. A 7 operacija materice, jajnika? Materice. Znači, isključivo materica je rađena. I korigovanje materice, i rađeni miomi, i baš u toj bolnici Narodni front. I dakle, vi ste napokon ostali u drugom stanju? Prva laserka koja je urađena, laserska operacija, gde kažu manje krvarenje unutrašnje. Ostajem u drugom stanju, oni su to sve znali. Ja sam privatno vodila trudnoću i po preporuci zovu doktora da me pregleda. Ja kažem, boli me tu. Kaže, ne, to su lažni bolovi, vi se ništa ne otvarate. U ponedeljak sam dežuran, spremite 200 maraka
ja ću doći. 93. 200 maraka. 200 maraka. Verujte mi, tog momenta u kući smo imali 40 maraka. 40 maraka smo imali i dan danas je ista kuća, stara, od 1902. godine. Ne stidim se te kuće jer je naša. Ali sam shvatila, rekao ne, snaći će se moj muž, pozajmiće, ići će u dnevnik, tamo sam radila 15,5 godina, pozajmiće, moje će bolovanje ići za dug. Znači, odmah smo shvatili kako ćemo. Samo da bi skupili pare za mito? Da, da. Šta se dešava na porođaju? Nije ništa, kaže, još nije vreme, u sobu da legneš, u ponedeljak se vidimo, u ponedeljak sam dežuran. U ponedeljak? U ponedeljak bilo je sve se izdešavalo već naredni sat vremena. Šta se izdešavalo? To su bili bolovi da ja nisam mogla da se pomerim. Dozivam sestru, ne možeš je dozvati. Seća mi se imena, Anđelija. Durman, da, Anđelija Durman. Onako crnka, lepa ženica, prišla, paničici u panici. Da su priključili da se čuje beba ili nisu, oni su mene gore, carski rez. Dežuran lekar me operiše, porađa, Pjević Mirko. I? Po buđenju iz anestezije? Po buđenju, meni sutradan kažu mrtvo rođena. Međutim, moje majci, koja je, ovog puta je pozdravljam, koja me jako puno podržava, ona kaže... Zvala sam istog dana, znači odmah ujutru. Ta telefon nije imao svako. Telefon je imao u Žablju, recimo, možda se telefonski broj imalo 100 kuća. To je takvo vreme bilo. Doktore, da dođem da vidim bebu? Ne, da znate. Rodila se živa, prava, ali se namučila, ostala je bez plodove vode. Samo da vam bako kažem da je anđelsko božanstveno lepa. Spašavali smo vam ćerku do jutra. Budite srećni, ćerka je spašena. Ćerka spašena, beba anđelski lepa. Jeste, jeste. Ne znam da li je živ Mirko Pjević, ne znam ni da li je živi ovaj drugi. Ali znam da sam ja možda i videla moju devojčicu. Kako to možda i videla? Igrom slučaja u toj Betaniji pokojna sada kuma, Smiljka, ona je radila kao spremačica. I nekako uvek u bolnici ti priđe više spremačica nego i dođe i medicinska sestra, ali lekar te onako otkači. Otkači te, ofrljate i ajde, zdrav, beži. Ona je meni došla i kaže, ajde Darice da te povedem da vidiš dve bebe ostavljene, idu za Suboticu. Rekao, kako ostavljene? A mene nisu smestili gore gde su porodili, već u donje, u prizemlje, gde su žene operisane posle porodilja. Operisane, ne znam, od ginekoloških stvari. I ona mene pod ruku i mic po mic vuče, ona onu kantu, metlu vuče. Aj, kaže, samo ćeš priviriti, ali brzo da nas niko ne vidi. Ovako je bio lift, to je staro zdanje, koliko se ja sad sećam, verovatno je to drugačije sve preuređeno. Lift i na kosom malo od lifta vrata. To je sobica možda, ako bi rekla dva sa dva, mnogo je, znači manje. I jedan onako lep sto, kao kad se beba prepovija i tako, dve bebe kao kiflice. Kaže, obe su devojčice. Možda sam je tada i pogledala i videla. Jasno. Sa nama je i Branko Miladinović, pravnik i tvorac Tamarinog zakona. Dobar dan, dobrodošli, poštovanje. Hvala vam i pozdravljajući vaše gledalce. Želim samo da kažem, naše prijateljstvo, naša dva udruženja, povezuju iste stvari, praktično zločin. Zločin koji je učinjen prema nama roditeljima i normalno ženama koje su rađale, a čije su bebe nestale. Tu se stvara sticaj krivičnih dela i Ana Pejić Mirkova, ona je sa njenim udruženjem potpisala zahtev naroda koji je istina Tamarini zakon i podnelo Skupštini
države Republike Srbije, odnosno Odboru za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu, gde smo mi tražili praktično uređenje katastrofalnog stanja u pravosuđu, gde je praktično pravosuđe neupotrebljivo za građanstvo, odnosno za narod Srbije. I tražili smo razrešenje republičke tužiteljke i da se novosadski tužilac, ima 4 apelacione tužioca u Nišu, Novom Sadu, Kragujevcu i Beogradu, da se ne dozvoli njemu članstvo u državama veća tužilaca, obzirom da je podržao zločin u najmasovnijoj novosadskoj diskoteci Kontrast, gde su naša deca izgubila živote. I to je bio 4. slučaj takve vrste u Novom Sadu, koji je slučaj praktično pojava, gde je ukupno 18 žrtava mladih ljudi izgubilo živote. Znači, mi smo Odboru za pravosuđe uputili taj zahtev, a ujedno i sačinili smo zakon o vaspostavljanju Narodnog regulatornog tela za kontrolu rada tužilaca sudije, niko i ne kontroliše, benignog je karaktera, dijagnostikuje se slučaj i odreaguje. Kako možete da pomognete ovim ljudima? Na sljedeći način. Pomoći u pravnom, kako da kažem, preduzimanju instrumenata pravnih, dozvoljenih instrumenata koje sistem dozvoljava, i što je najvažnije, da se uređenjem, praktično ja moram narodu Srbije da samo objasnim dve stvari, da je zakonodavni organ najviši ovdje u državi Skupština Srbije, koja donosi zakone, bira i razrešava sudije, tužioce, ali ona može i da ne izabere sudije i tužioce koje predlaže, na primjer, Visoki savjet sudstva i tako dalje. Zašto vam to govorim? Zato što sam inicirao izvršne organe vlasti, to su Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo pravde i BIA, normalno i sva ostala ministarstva, oni su izvršni organi vlasti, oni bi trebali po 4. članu Ustava da se međusobno kontrolišu, međutim to nije slučaj. Ali 160. član Ustava nalaže Skupštini, odnosno Odboru za pravosuđe države Republike Srbije, da nadzire rad tužilaca. I mi ovdje imamo materijalne dokaze organizovanog kriminala tužilaca, gde je i opravdana sumnja i osnov sumnje dokazan. Ali možete da pomognete, recimo ono što se meni kroz emisije čini kao gorući problem je pomoć u istrazi. Pa istrage nema, o tome se radi, zato mi radimo na uređenju pravosuđa. Jer vidite, istražni sudija više ne postoji. Pre jedno 5-6 godina ukinut poslovi, radni zadaci istražnog sudije su ukinuti i ti poslovi su preneti na tužioce koji uopšte ne rade to. Nisu osposobljeni za takvu vrstu posla i onda se čini zulum ovom narodu. Znači, narod mora da ima poverenje u pravosuđe, koje sad nema, jer je kriminogeno, zagađeno je, zatrovano je i neupotrebljivo. Znači, mi moramo sve da uradimo. Evo, sada se pokušava, ja moram da vam napomenem, da sutra zaseda Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo na bazi, u cilju izmene Ustava Srbije. Mi smo se prijavili za to. Kako može u roku od 7 dana neko da zakaže javnu raspravu strukovnih udruženja, a da ne pozove strukovna udruženja? Po kom merilu i kriterijumu Jelena Žarić Kovačević, predsjednica koja ima 30 godina, ona nema pre svega ni životno ni radno iskustvo, praktično u tom organu, u tom odboru trebali bi da sede ljudi koji imaju pre svega najmanje 30 godina iskustva u pravosuđu, koji su praktično uticali na izmenu sudske prakse ili imali uspešnu karijeru pravnika. U suprotnom, mi smo insistirali da učestvujemo sutra na tom, jer praktično Narodna skupština je usvojila Tamarin zakon. Mi smo učestvovali na okruglim stolovima koje je organizovalo Ministarstvo pravde. Tamo smo jedini zastupali narod Srbije, interese naroda Srbije. A sada iza zatvorenih vrata se nešto dogovara. Meni je bitno da u Beogradu ovdje budemo. Zašto? Zbog predstavnika Venecijanske komisije. A svi mašu sa Venecijanskom komisijom koja ima savjetodavni karakter u Savetu Evrope. I nemaju obavezu, pravo da vam kažem, naši nemaju obavezu da usvoje to mišljenje. Tačno je to da Venecijanska komisija se trudi da pravosudni sistem Srbije uskladi sa zakonodavstvom Evrope. Razumete? Međutim, da bi se to uradilo, mora jedan sveobuhvatni
praktično sveobuhvatna dijagnostika da se uradi, da se čuje glas naroda, jer ovdje niko ne pominje narod, narod je tu na zadnjoj margini. Da bi se moglo, ja samo kažem jednu stvar, moram napomenuti. Niko ne sme da izlazi iz okvira Ustava i zakona. Danas je to svakodnevnica. Yes. A vidite, ako se to tako konstatuje, ko će da kazni to ko izlazi iz Ustava i zakona? E, zato smo mi sačinili zakon, predlog zakona za formiranje regulatornog narodnog tela, koji će to da uskladi, da odreaguje i normalno da sankcioniše onoga tužioca ili sudiju koji ne radi svoj posao, da odbor za pravosuđe da ga ne imenuje, jednostavno da ga na jedan izvesan način sankcioniše i da ukaže drugima u budućnosti kako treba da radi. Jasno. Prije nego što pogledamo reklame, moram Ana jednu stvar da vas pitam. Zaustavio me jedan čovjek na ulici, ovo zaista minut imamo do reklama, i kaže, predstavio se i kaže, gledam ona emisija o krađi bebe, da li ste tome stali na rep? Ja sam, niko nije pomislio da to su nađena deca i roditelji, nego da li je to nastavilo da se dešava, da li smo uspeli da smanjimo? Pa, podigli smo cenu deci, razredili smo sigurno, zato što sad više to nije tako komotno i tako lagano raditi, ali ako se priča ponavlja, ako je Šabac pre 3 mjeseca ili druga bolnica imala istu priču koja je moja, njena ili njegova, onda ja ne vidim šta se tu promenulo, a ne vidim ni zašto bi se promenulo, jer niko nije odgovarao. Znači, dokle god ne dođe do odgovornosti, stvari će se ponavljati. S tim da sad imamo nove trendove. Sad imamo rezervne delove, sad imamo ove embrione u začetku i tako dalje. Pa znači da nije potrebno više ukrasti celo dete i odhranjivati celo dete kad je veća cena ako se dete proda u rezervnim delovima, ako se posebno proda srce, bubrezi, koža, ružnjača ili već šta. Znači daleko više novaca, čuli ste, našu cenu 10-15 hiljada je bilo celo dete, a samo srce od deteta košta 250 hiljada. I onda dalje postoji jedno novo, potpuno novo tržište, jedna potpuno nova oblast kojom se mi ne bavimo, ali nas stalno upozoravaju na to. Tu su embrioni. Znači, žene koje ne mogu da ostanu u drugom stanju idu van materiju, odnosno van materiju, veštačku oplodnju, i ona recimo ima 8, 7, 12 embriona koji se kao tamo negde čuvaju, i ona dođe jednog dana i kaže, ostalo ti samo 3. A gde su ostali, gde su ta deca, da li je to nekom ubačeno, da li se to rodilo ili se nije rodilo. Znači, to je jedno novo tržište koje je za nas potpuno tabu tema. Znači, to će verovatno kroz opet nekih 20, 30, 50 godina neko istraživati, ili će DNK baze podataka nekog poklapati, pa neće ljudima biti jasno otkud Srbin u Irskoj ili već kako se dešava. A ja bih se samo nadovezala na ovo Brankovo, ali ajde, ako su reklame, da vam ne oduzimam vreme. Pa ćemo kad prođu reklame. Yes. Dakle, i u ovoj emisiji imamo 2 roditelja koja traže svoje dete, ali imat ćemo i Skype uključenja i deteta koje je saznalo da je ukradeno iz Srbije, sada to naravno više nije dete. I slično, imamo jednu informaciju za jednu devojku iz Italije. Ona se isto javila, tek po smrti roditelja je saznala da je pričat ćemo o njoj. Evo, moramo da pokažemo za početak, ali pokazivat ćemo više puta kroz ovu emisiju. Dakle, ova devojka je rođena i živjela je u Italiji. Po smrti oba roditelja je u kući pronašla dokumentaciju po kojoj ona dolazi iz Srbije, a precizne detalje, mesto rođenja i datum rođenja i poziv ljudima, tačnije ženama koje su se te godine porodile, a nestalo im je dete na teritoriji cele Vojvodine, bez obzira na upis. I Srbije. I Srbije, bez obzira na upis mesta porođaja, bilo kakvu sličnost ako imate, i tu godinu rođenja javite se, zato što ovo neće biti ni prva, a sigurno ni posljednja emisija u kojoj će se neko pronaći. Dakle, više nije emisija Posloručka, da ne kažem jedina, koja podržava rad grupe Ane Pejić, u to je ušla i Bezbednostna informativna agencija. Ja se nadam da je sad priča dobila drugi tok. Jeste. Dobila je drugi tok. Samo da nastavimo, da se nadovežemo na rad tužilaštva, odnosno da vidimo ovo što je Branko izneo, kako to radi tužilaštvo u Srbiji, odnosno kako ne radi, odnosno kako ne vrši istrage onako kako je Branko upravo rekao. Tužilaštvo radi po principu, kad dobije nešto, pita policiju.
Pa pošalje dopis. Pa kaže, ajde čika policajci, idite kući kod Pere Petrovića, protiv njega je podnešena krivična prijava. Pitajte ga, je li on stvarno krao decu? Pa nam odgovorite i onda onaj kaže, majke mi nisam, i policija kaže, majke mi nisam. I onda tužilaštvo kaže, majke mi nije, rekao je. E sada, na 12 strana tužilaštvo u Sremskoj Mitrovici i tužilac Danijela Cvjetić odgovara meni. Znači, postoje ljudi koji mnogo pričaju i ništa ne kažu. Postoje ljudi koji mnogo pišu i ništa ne kažu. To je jedan od ti ljudi. Znači, ovdje ne piše ništa. Sem toga da je ona preko policije i Baje kojega smo mi napali za tu priču, dovela svedoka u policiju koja se zove Tušek Irena i Stanimiro Melanke iz Sremske Mitrovice. Pazite, Tušek Irena stanuje na katoličkom groblju. Znači, jedna baba koja tamo stanuje puno godina. I ona žena izjavljuje da sahranjivale su se bebe u jednom ćošku katoličkog groblju. To je bilo presudno za mene, pa sudija, tužilac kaže ovako, postoje indikacije, jezda nigde ne piše, jezda niko nije vidio, jezda nemamo dokumenata, da je moje dete završilo na tom delu katoličkog groblja, ali kaže postoje indicije, ne postoje dokazi za ovu činjenicu, ali nedvosmisleno mi mislimo da to jeste tako bilo. Eto, to je rešenje koje je izdao tužilac u državi Srbiji. Čuli smo još jedno objašnjenje, a to je da je ta, znači ne neonatološka, nego neonatološka patologija je ekstremno skupa, da tamo radi jako mali broj ljudi i da su čekanja ogromna i da prosto to izaziva te zabune u papirologiji, datumima, mestima. Pa dobro, ovdje nema zabune ni mesta ni datuma. Ne, ne govorimo o tome, nego da li vam to možda posluži kao objašnjenje? Ne može to nama da posluži ako je to skupo i ako ova država ne može da istrpi te troškove, ne treba da stavi u zakon. U zakonu piše obavezna indukcija svakog deteta. Ali, bolnica Sremska Mitrovica 2013. godine raspisuje oglas i potpisuje ugovor. Potpisuje ugovor. Ja molim novog direktora bolnice, našeg Rumljana Malobabića, da uzme ovo u kontrolu, jer imam neki sumnji. Kaže, čovjek će plaćati 210.000 mesečno svakog meseca uvećano za usklađivanje sa indeksom potrošnje cena. Šta to znači? Znači, krenuli smo. Znači, sve što umre u bolnici, njegovo je. Znači, sve što umre u bolnici. Staro, mlado, veliko, malo. S tim da on kaže ovako, fetuse besplatno prevozim do groblja. Znači, nema mali beba, nema, valjda su bebe ljudi, ne znam šta su. Ali on kaže, fetuse besplatno se hranjujem. Taj čovjek se zove Ilija Pogrebnik, koji je dobio parče bolnice, prosekturu, dobio je ulaz u dvorište bolnice mimo portira, dobio je ulaz u dvorište bolnice 10 metara od porodilišta, od ulaza u porodilište. I mi smo tužiocu predali dokaz da je ovaj pogrebnik u nekom slučaju preuzeo to dete. Pitanje glasi šta si s njim radio. Ako si ga preuzeo, šta si s njim radio? Što ga nisi sahranio? I da li si ga preuzeo? On je ovdje odgovorio da on nema nikakvu evidenciju, da on nigde nije to prikazao, da je on predao komunalnom preduzeću koje to nije nigde zapisalo i da su oni tamo u neku rupu zakopali koja nigde nema. I da je to potvrdila ova žena koja živi na groblju i kaže da su se tu nekad sahranjivale bebe. Ja sad zamišljam da on dođe kolima u neke sitne sati, iskopa neku rupicu i neki fetus zakopa i tako dalje. Znači, nema evidencije, nema ništa, nema tako dalje. Znači, ovaj ugovor na 4 godine potpisan od strane bolnice Sremska Mitrovica i njega se produžava bez konkursa, bez javne nabavke, bez zakonskog osnova još 4 godine, s tim da važi do juna ove godine, pa se nadam da više neće to moći da vršlja po toj bolnici, a ove godine mu je produženo na bazi rešenja koje je dobio iz pokrajinske vlade Novi Sad, a tu radi naša doktorica iz Rume. Znači, jedan pogrebnik je preuzeo na sebe da su sve bebe završile kod njega, mada on dokaza nikakvog nema. Znači, bez obzira što nema dokaza, tužilaštvo kaže postoje indicije. Na 12 strana oni meni to objašnjavaju. E sada, priča za gospodu koja podržavaju novi zakon, tipa roditelji, pa i Bezbednosno informativna agencija, pa i vlada Srbije. Znači,
Sad ja pitam narod, ako je taj događaj koji se meni desio na 12 strana opisan i odbijen, piše odbija, odbacuje se, nema krivične odgovornosti, nema deteta, nema ništa, odbacuje se. Da li isti ovaj događaj, kad se prebaci u novi zakon koji reklamira vlada, koji reklamira BIA, koji reklamiraju pojedina udruženja roditelja, da li isti događaj može tamo da dobije tretman, Anino je dete živo ukradeno? Da li isti događaj može da se posmatra sa dva zakona, sa dve strane, s jedne strane kao nije se desio, s druge strane kao desio se? Naravno da ne može. Znači, apropo toga, odmah prebacujemo priču na novi zakon koji je donešen, koji treba podhitno da preživi velike izmene. A zašto ste vi onda... Zašto ste vi onda toliko poradovali tom pozivu u BIA? Je li ima tu bar nekih segmenta da se pomogne u istrazi? Nismo još ni počeli o tome da pričamo. Pričamo samo o ovom delu zakona. Pazite šta je BIA. BIA ima priča s BIA-om, ima uzrok i povod. Kao i svaki, da ne kažem, svetski rat. Uzrok i povod, ajde malo i da se našalimo. Šta je BIA uzrok? Uzrok zvanja u BIA-u je BIA protest koji smo mi najavili pred vratima. Čovjek nazvao i rekao da to nije mesto gde se smeju održavati protest. Ispred BIA-e ne sme da se održava protest. Ispred bolnice, ispred vrtića, ispred BIA-e. Znači, to je jedna od najjačih ustanova, ne najjači, nego najjača. Smeš ispred Skupštine, smeš ispred vlade, smeš ispred ministarstva, ne smeš ispred BIA-e. Šta znači? Znači da su oni šef svemu ostalom, je li tako? I onda je on čovjek rekao da će doći kod mene kući ili da ja dođem kod njih u Beograd ili da se nađemo u nekoj policijskoj stanici. I kompromis je pao da visoki službenik dođe kod mene kući. Ja namjerno ne govorim ime, jer on nije ni došao meni kao ime, nego je došao kao služba. Znači, kao služba se i obraćamo, a kao ime možda ćemo nekad sesti, popiti kafu kao ljudi. Došao je kući i predložio je da se taj protest odloži. A mi, kao roditelji, on je nas kritikovao i bio je debelo u pravu. Rekao je da se mi BIA nismo nikad obratili sa pitanjem gde su naše deca. I istina je da nismo. Bar mi nismo. Posle ću ja čuti od vlade Čičarevića da im je on pisao i da im je uzalud pisao, ali evo mi, naše udruženje nije. On je povodom toga došao i rekao je, kaže, kako možete protestovati pred naših vrata kad od nas niste ništa ni tražili. To je tačno. I onda sam njemu rekla, nema problem, jel treba da tražimo? Ajde, tražimo. Smatraj da tražimo. Pa kaže, dođite na sastanak pa ćemo probati nešto da se dogovorimo. Povodom toga išao je i Zoran, išao je i Branko, išao je nas osam. Oni su upriličili sastanak solidan sa ljudima merodavnim koje su oni odredili za to. Ponavljam, to su bili ljudi iz vrha, znači ne obični inspektori. Oni su nas jako lepo dočekali, jako lepo uslužili, ispratili i rekli su par rečenica koje meni zuje i dan danas u glavi. Jedna od njih je, oni o krađi beba ne znaju ništa, da pače saznali su preko televizije. Znači, to je jezivo za mene poraz. Ja sam onda rekla sad i ranije i kasnije, pa čemu onda vi služite, ajde da vas odvedemo u stečaj. Čemu onda služite ako to ne znate? Da li oni ne znaju, da li njih dvojica ne znaju, da li njihova služba ne zna, da li taj deo gde oni rade ne zna ili stvarno ne zna, ja to ne znam. Šta ste im stavili na sto? Mi smo njima doneli nekoliko dokumenata. Ja sam im donela jedan dokaz o umešanosti države zato što je gospodin koji je bio kod mene kući rekao da su oni ubeđeni da je krađa beba bila pojedinačni čin nekoga, da li lekara, da li radnika BIA-e, da li matičara ili tako dalje, da to ni u kom slučaju nije radila država. I on je to rekao nekoliko puta, pa sam ja povodom toga njemu donela dokumenat u kome se vidi da je država učestvovala u prodaji deteta. Kakav je taj dokument? To je dokument, evo na početku si pokazala ovu devojku iz Italije, a to je dokument u kome stoji da je država nju dala Italijanima. Evo ovde u svojoci, pa možeš pročitati, ovo 1 i 2 možeš pročitati.
Dakle, ovako, neko italijansko ime. Da, državljanin Republike Italije, pasoš broj taj i taj, izdat u Etiopiji, overen kod ambasade u SFRJ u Etiopiji pod brojem tim i tim. I Marisa Sasso, rođena Bernardini, državljanka Republike Italije iz Italije sa pasošem brojem tim i tim, Etiopija, overen od ambasade SFRJ u Etiopiji. I privremeni staraoc, Nišović Vanja, socijalni radnik Centra za socijalni rad u Pančevu. E sad, molim te, počitaj zadnji red podvučen. Malo napred ide. Pa da, pokušam da pronađemo ovako. Privremeni staraoc Vanja, radnik Centra za socijalni rad u Pančevu, pošto je upoznata sa ličnim i porodičnim i ekonomskim uslovima usvojioca i njihovim ponudama za ovo usvojenje, izjavi da daje svoj pristanak na ovo usvojenje, kako su usvojioci izjavili, ističući da se dete već nalazi na čuvanju i izdržavanju kod usvojioca koji se o njemu brine kao dobar roditelj. Šta to znači? To znači da je dete već dato unapred preko ambasade SFRJ u Etiopiji kolonizatorima, Italijanima koji su tamo živjeli, vrlo bogati ljudi. I oni su to dete, ovo su njihovi pasuši. To su ti pasuši. Ovo je zvezda naša, naša čuvena zvezda. Znači, uz pomoć overe u ambasadi u Etiopiji je upisano dete u njihove italijanske pasoše, to su pečati države Jugoslavije, ovo dole levo, i došli su u Banatsko Novo Selo i odneli dete, oni su dete odneli, znači bez usvojenja, bez odluka, bez ničega. Ja sam došla u BIA i rekla, molim vas, idite u Pančevo i vidite na osnovu kog dokumenta je ovo dete napustilo Jugoslaviju, odnosno Banatsko Novo Selo. S tim da oni priznaju i kažu, dete se već nalazi na čuvanju i izdržavanju Italije. Ko je dao dete? Na osnovu čega su dali dete? Kako su izneli dete? Ali oni mogu da kažu da je to pojedinačni slučaj, možda čak i tog socijalnog radnika. Imamo Ana nekoga na vezi. Pa dobro, onda bi trebali prvo da se dogovorimo koliko komada takvih da ja donesem, da bi to bilo pravilo. Ajde, ako hoće 10, ja ću se boriti za 10. Znači, oni, samo da završimo ovu priču, oni se vraćaju posle određenog vremena, prave nezavisni pasoš za dete. Pogledajte kako je lepo. I rade usvajanje tog deteta zvanično i onda potvrđuju tu radnju koja se desila pre svega toga. Ako treba 22 deteta ili ceo jedan razred dece, ja ću ih nabaviti. Nije problem. Imamo nekoga na vezi, pa evo samo da pokažem, izvinite, samo da pokažem još jednu fotografiju. To je ta devojka danas. Dakle, po smrti njenih usvojitelja ona je saznala da je usvojena i da je poreklom iz Srbije. Banatskog Novog Sela piše, ne mora da znači. Banatsko Novo Selo piše, ali ne mora da znači. 28.8.70. rođena. Dakle, molim žene koje su se porodile 70. godine, ovdje piše 28.8. nemojte se vezivati za precizan datum. Ako ste 70. godine rodili mrtvorođenu devojčicu, ili je dete preminulo po rođenju i ima bilo kakvu fizičku sličnost sa ovom devojkom sa fotografije, možete se obratiti u udruženju Ane Pejić. Mi imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Halo. Halo. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, želim. Dobar dan. Ja sam htjela baš da prijavim ovo ukradene bebe, zovem već 2 godine. 1985. su mi ukrali u Višegradsku muško i žensko dete. Jel se čujemo, Jelena? Odlično se čujemo. E, dobro, eto. I ja sam ležala 4 mjeseca sam imala kad su mi rekle 2 bebe, ali nisu rekli da je muško i žensko, samo kad je 2 bebe. To je bila zima kad sam ja ležala, to je bio decembar. I ja kažem, doktorka, kad ću ja da idem kući? Kaže, januara, sneg je nenormala, napolje hladnoća, bolje ležite ovde. I ja posle u 8. mjesecu muž se pobije sa bratom i ja dobijem spontani i dole ja čekam u hodniku, muž radi u Železniku, umro mi je muž od raka, već 2. godina. I ja sad opet imam blizance, sina i ćerku 86. I to je bila neka doktorka mlada, Radonjić, Radović, znam neki doktor Franković. I sad sestra prolazi hodnikom, ja stenjem, kukam, ne reaguje ona i posle dođe po mene, odvede me gore na neki zadnji sprat, ultra, ljubi často. Kaže da porodim ovu ženu, dajte reko meni inekcije, ja i živi i mrtvi sam videla, jel da umrem ja, jel ono.
kaže, vi mora da rodite živu decu, kaže, ne možda vam damo injekcije. Eto, tako je bilo. I oni mene porode i odvedu me porodili su na odelenje. Ne znam, neki veliki sprat, bilo odelenje na pet ili šesti, koji sprat, ne znam, gde ležu porodilje. I kad sam ja trebala da pođem kući, i ja kažem, mora da idete kući, a davali mi injekciju, pa rekao, kad ću ja da vidim te moje bebe? Oni mi svaki dan dođe vizita, da injekcije, ja niti jedan dan nisam videla ni muško, ni žensko dete, kažem, u inkubator će da ih vidite svaki dan. I dođe jedna žena iz Ešeraja, vidite kući, rekao, neću da idem kući, muž mi svaki dan dolazi iz posla, obilazi me, nego recite kada dođe muž po mene da mi donese garderobu. Vi imate garderobu u Ešeraju, ta žena iz Ešeraja dođe, kaže, morate kući. Ja dođem kući, muž kaže, gde ti je žena otpusna lista, rekao, nisu mi dali otpusnu listu, niti da se zna da li je muško i žensko, kako je dete, ništa, a rekli mi muško i žensko, kaže, živelo muško 3 dana, a žensko 6 dana. Eto, tako je to bilo, kad ja na kontrolu, pita me ona, s levom rukom pisala jedna starija, bila jedna mlađa. Ta mlada bila neljubazna, ova starija bila ljubaz. Rekao, nisu mi dali otpusnu listu, ništa. Užal kokoličar bio, toga nije interesovalo. Ja posle padu u depresiju. Eto tako, moja jeco i moji vi gosti u televiziju. Mnogo vas pozdravljam. Htela ja da dođem kod Marića, pa si, nemoj mamo da dolaziš. Imaš mene i Mariju. Rekao, sine, ali hoću neka zna ceo svet, rekao, da su lopovi. Pa kako je bilo njihovu decu da su uzeli? Mogla sam više decu i da ne rodim. Ja sam njih rodila u 34, a ovu decu u 35. Opet mi je Bog dao muško i žensko. A hoćete mi reći, jeste vi, da li su vam rekli bar koliko su deca bila teška po rođenju? Ništa. A, rekli su mi po 600 grama. Nezdrava pluća, nezdrav mozak. Da, rekao se 600-900 grama. Kao jeco, nezdrav mozak, nezdrava pluća, a u inkubatoru su, pa ćete vi svaki dan da ih vidjete, ni jedan jedini dan, koliko sam ležala tamo 7-10 dana, 7 dana, kaže, muško živelo 3 dana, žensko 6 dana. Niti otpusta lista, niti, posle ja odonese kiracije, kad sam bila ostala trudna, ja pređem ovde u gradsku bolnicu i lepo tu me lekar i kilažu mi merio i težinu i krv mi vadio, pošto sam ja negativna grupa. Tamo nisu me merili, niti mi vadili krv. Samo znam da je doktorka bila mlada, Radonjić, Radović, tako nekako, i neki doktor Stanković. E, gore na sprat isto bio neki doktor i doktorka. Jedna žena kaže, ima blizance iz Smedereva, nemaju deca trupovi, pa je staviše masku. I ja se dala u uzbunu i ja se uplašila, dobijem stres. Kaže, vi mora da čekate da se porodite. Eto, toliko je bilo jedno moja. A hoćete mi reći, rećete mi reći u drugoj trudnoći, u kojem mesecu ste se porodili? Pa, 8. mesec je bilo, ja sam trebala da se porodim... Maja meseca, tako li je bilo. Ne znam, ja sam baš na sveti rođendan 15. aprila dobijen spontani muset pobije sa... To je bilo prvi put. To je bilo prvi put kada ste se drugi put... Drugi put sam prešla posle u gradsku bolnicu, rodila sam opet blizance. U kom mesecu? Nisam imala problema. Načelnik mi je bio doktor, a ovamo u Višegradsku kada je bio načelnik Šulović, ukradoše mi 2 dece. A taj drugi put za decu koju sada imate, recite mi, jeste se opet u 8. mesecu porodili? Ne, ne, normalno u devetom mesecu. Trudnoću sam merili mi kilažu, težinu, krvnu sliku, na ultrazvuk sam bila... I kolika su bila deca kad su se rodili? 4,8 kg, muško bilo 2,450 kg, a žensko 2,50 kg. Ukupno 4,8 kg. Jesu oboje, jesu i oni... Imam listu, imam sve. Recite mi, samo još jednu stvar. U osmicu dali male 10-ke, kaže, bio mi otac i zet, oni se radovali svi i nisu mogli da veruju da sam opet rodila blizance. Eto tako moja jedno. Da vas pitam još jednu stvar za prvu decu. Ja živim u Veliki Mokri Luk, pošto ja sam Nišika, a živim u Veliki Mokri Luk. Dobro, a recite mi, da li ste tražili da sahranite decu kada su vam... Ništa, ja sam pala. Šokirana sam bila u komu, ja nisam znala kako se zovem. Ja
sam samo jedno plakala, rekao, ne znam da li ću opet da rodim decu, ja 30, muž 48 godište, ja 51. E, posle ostanem trudna, kada čekajte 6 mjeseci, ma ja neću, jedan mjesec, drugi, treći, rekao, neću da čekam, ja sam stara majka i dade mi Bog ostade trudna i njih sam lepo nosila u trudnoću. Doktor mi dao, kaže, do kraja mjeseca da držite na bolovanje. I ja sam tako lepo držala tu noću, lepo jela i pila i lepo sam se porodila. I samo na 2 mjeseca su, na jedno su me sekli, na jedno ušili. I stvarno mi je bilo super u gradsku bolnicu. Yes. Više gradsku su me, ne mogu da smislim više gradsku bolnicu. Da li mi verujete? Verujem. Kad idem na klinički centar, ja sve okrećem glavu, ne mogu da gledam nikako. Jasno, jasno. Veliko. Hvala vam što ste se javili. Velika je to trauma. Recite mi, 1993. godine, ja ne znam da li je postojao double test i osnovno testiranje za Downov sindrom. Sada su obavezna u 12. nedelji trudnoće i to je jedan od testova koji pre svega ukazuje na Downa. Da li je vaša žena u trudnoći bila testirana na bilo koji način? Pa ne znam da li je taj test rađen, ali je trudnoća redovno praćena. Nikakvih problema u toku trudnoće nije bilo. Znači, i porođaj, kako ste rekli, je potpuno prirodno proteko. Porođaj bez problema proteko. Ono što je najčešći problem jeste upravo taj segment kada treba da preuzmete svoje dete i da ga sahranite. Kako ste to regulisali? Pa mi smo tražili dete. Oni su rekli da je to u njihovu nadležnost, da će bolnica da sahrani dete, da mi s tim nemamo ništa. I nećete ni znati gdje vam je dete sahranjeno? Da, ništa. Znači, to je u njihovu nadležnosti. Oni su preuzeli odgovornost. Jasno. Ana, ta ideja da nemate praktično pravo na grob za svoje dete, od kada i koliko to, pošto je to priča 99% ljudi koji su ovdje došli? A to su oni samo inicijativno radili, to ne piše ni u jednom zakonu. Nigde ne piše deca se sahranjuju ovako, a dede, babe ovako. Znači, postoji zakon o sahranjivanju koji naravno nije primenjivan. Ovde u ovi moji 12 strana što piše tužilac, tu sve piše prekršen zakon ovaj, prekršen zakon onaj. Sve je to pobrojano, ali naravno zato nikad niko nije ni odgovarao, niti će odgovarati. To što oni nama nisu dali decu i što su našu decu nazvali fetus i što su kobajage negde bacili u furunu, a negde tu kobajage iščeprkali, pa oni se hranili. To je nešto što su oni radili na svoju ruku. To nigde ne piše, to ni po zakonu. To i sad rade. Eno, videli ste afere da neki doktori kažu sahranjivali su dvorište u bolnici. Pa naslušali smo se svakakvih budalaština. Samo da kažem da se ova devojčica u knjigama zove Dimković Zorica, što je ošlo u Italiju. Ajme da ponovimo. Da li joj je to ime Dimković Zorica? Dašte mi fotografiju. Evo i slike. Daj ti sliku. Dakle, ovako, 70. godine, je li tako? Da, 28.8. ali ne moramo ga... Ne mora da znači. 70. godine u Srbiji je rođena devojčica koja sada ovako izgleda. Dato je ime, ali nemojte se ni za to vezivati, Dimković Zorica. Ona je odrasla, živjela u Italiji sa usvojiteljima kao sa svojim pravim roditeljima. Saznala je, tek po njihovoj smrti je pronašla u kući da je pronađena i da je poreklom iz Srbije. Nećemo se vezivati za mesto rođenja, mada piše da je... Koje mesto rođenja? Banatsko Novo selo. Banatsko Novo selo. Dakle, ne morate da bude iz Banatskog Novog sela. Ono što je najvažnije je 70. godine žensko dete. I eto, ako još nešto može da znači, je to da je dato ime Zorica, prezime Dimković. Pa njen slučaj bi bilo jako lako istražiti... Zato što postoje i dve videokasete, odnosno dva filma koje su njeni usvojioci, odnosno kupci, koji su bili ekstremno bogati ljudi, snimili taj dan kad su došli po nju. Snimala, jedan je rađen na Kalemegdanu, ceo dan, sa čovekom koga oni tvrde da je učestvovao u prodaji. I sad se postavlja pitanje da li mu je ovo sin ili je to on kad je bio mlađi. Uglavnom, Talijanka kaže da su to ljudi koji su učestvovali u tom poslu. Ali ovo dete je veliko. To nije to dete, to je njegovo dete. Aha, u redu. Oni su sklopili prijateljstva, odlazili za Adis Abebu, odlazili za Italiju, dolazili, sećate se profesora Stefanovića i tako dalje. I on je izjavio da su mu to bili prijatelji, jer oni postaju prijatelji. To mu je ili sin,
ili neki novi čovjek koji je učestvovao, znači to su ljudi iz Srbije, iz Beograda, koji su se kod njih u njihovom životu pojavljivali. I sad ona razmišlja naglas zašto je ona iz Srbije i shvatila je da su ta dva čovjeka u njenom životu bili iz Srbije. Ona je tako povezala. Oni su napustili Jugoslaviju brodom iz Splita, Dubrovnika i mislim da je Dubrovnik i imaju film snimljen u Dubrovniku gdje ih ovi prate, šetaju se i tako dalje, gospoda i odlaze, odnosno dete zadi sa bebom. Ovo nije jedino dete. Nama se stalno javljaju dece iz belog sveta koja su naša. Da li je ova zemlja imala viška dece pa tako lako davala i da li je to radila neka mafijaška organizacija koja je promakla svim strukturama bezbednostnim ove zemlje. Promakla policiji, promakla BIA, promakla i udruženju lovaca i penzionera i vojno i obaveštajno i ne znam nija čemu. Znači, da li je moguće? Možemo da nastavimo tu priču oko BIA i da kažemo da je na tom sastanku nama rečeno da oni nemaju nikakvu dokumentaciju. S tim, ja ću se nadovezati, to ne znam da li je tačno, da ostala udruženja roditelja tvrde da su dobili uveravanje i da im je priznato da je dokumentacija mikrofilmovana iz porodilišta se nalazi u arhivi BIA. To je objavljeno je jedno rešenje, odnosno jedan dopis koji sudija upućuje BIA i traži od BIA za to i to lice dokumentaciju da bi mogo da provede neki postupak. I njima, roditeljima je rečeno da jeste mikrofilmovana dokumentacija, se nalazi kod njih. Međutim, na ovom sastanku su nama rekli da oni bukvalno nemaju ništa. Ja sam malo pitala za kompjutere, nivoe i tako dalje. Oni kažu možda policija, mi ne. S tim da su nam neki ljudi mimo tog sastanka, ajde to da kažem, rekli da je moguće da je to sve bilo u beogradskom ogranku BIA, koji je ovako malo tajnovit za BIA kao centralnu srpsku agenciju. Ajde vidjet ćemo. Ajde vidjet ćemo, doći mi i do njih. Da, jedno po jedno. Dakle, ono što je neobično za vas, vama je tražen mito i to nenormalno veliki mito. Vi ste se porodili kod drugog lekara, porođeni ste carskim rezom, što nije bilo predviđeno. Nakon buđenja, kako je tekao taj proces? Pošto mnogi kažu da je to ključno i da se to baš detaljno pamti. Evo vidite i gospođu koja se javila telefona. To buđenje kao u magli, da kažem, kao u magli. Da li je tu sad došao već i taj neki vikend kad me je moja kuma vodila da vidim bebe. Ali vidite što je neobično. Ajde da ponovimo za ljude koji nisu bili u prvom delu. Dakle, vama dolazi kuma koja je tamo radila kao spremačica i odvela vas i da vidite dve ostavljene bebe. Bili su dve devojčice. Da li ste vi kasnije, onda su vama, izvinite, posle buđenja, ajmo tim redom da idemo hronološki. Znači, probudila sam se, ali kao kroz maglu, znači još nisam jaka i tu je vikend. Tu su oni, to je petak prilike, mislim, kad me ona vodila da vidim. I kaže, brzo, brzo, da ne bi drugi vidjeli, samo da ih vidiš, ali vidiš što su slatke. Rekao, vidim, što bi ja sad uzela tako jedno, ali ne može, kaže, to ide u Suboticu i onda odande se, kaže, usvajaju deca. I vraćam se u sobu gde u ponedeljak vizita pojavljuje se dotični doktor Šljapić. Naravno, na čelu iza njega ide ekipa. Ja se sećam dobro da sam sela na krevet i pitala. Ja sam skupila 200 maraka, a gde je moja beba? Ja ne mogu vam opisati taj pogled. On kad bi mogao pogledom da me uništi, nije mogao da me uništi. Ali od tog momenta, znači tu ti kako su se šetali, sama, 6 kreveta, ja sama. Od tog momenta više se ništa ne sećam. Znači, totalno se više ne sećam. Spavala sam, danima sam spavala. Da me jedno dan muž tako malo šamara, dođem sebi. Jeste dobijali neku terapiju? Ne, ništa.
I on meni kaže malo krvnosti. Pa dobro, reko, idi u dnevnik, daće krv. Tog momenta sestra, kao da je dežurala ispred vrata, kaže ne može, to mora da se ide u zavod, pa iz zavoda. I onda imamo, kaže, prednost imaju operacije druge, a za vas ako ostane. Eko, znaš šta, setila sam se, čekam ja da ona ode, vidim ja da tu nešto nije u redu. Ona se odlazi, ali uporna sam da muža tera. Čak mu ne da dugo ni da sedi, ni da priča sa mnom. I rekao, idi ti u dnevnik. Ja sam imala stranke, pa učiniš čoveku, unovčiš mu ček da bi pokrio kraj meseca, da mu ne uđe u minus račun. I rekao, idi, pronaći ti moje koleginice. Sećam se, sve su bile divne. One su pronašle. Jedan od njih je bio lekar, kome sam ja unovčavala ček. On je i dan danas živ, doktor Aleksandar Jovanović. Inače je bio načelnik ortopedije u Novom Sadu. On je mantil poneo to što se nosi kao plazma, već kako. Ja za neki sat vremena sam progledala. Ja, Gojko, ti si? Onda gledam. Pa doktore, Saša, vi ste? Da, ja sam Darice. Gojko, sam sve objasnio. Uz potpis ideš kući. Tako je bilo. Ja sam dobila otpusnu listu samo za mene, gde je nazad u zagradi napisano dobijen mrtav plod. Za bebu ništa. Jeste pitali da sahranite? Ne, ništa. Ali piše dobijen. Dobijen mrtav plod. Znači, smatra se da ga je ponela. Sad, kako? Dobijen mrtav plod, a moje mami, koja je i sada svesna, ja je pitam da li si mama spremna sutra da daš izjavu. Doći će, tu će dati izjavu. Kaže da, sestra isto. Kaže, rođena je živa. A šta kažu, da li je ona mrtvo rođena, da li je živjela nekoliko sati? Živa je rođena. Do jutra su se borili da je za njen život. Niste pomislili da je u tom međuvremenu, jel neko javio baki da je dete, jel lepo kao anđeo? Ne, baka je zvala sutradan prepodne i kaže do jutra smo se, kaže, rođena je živa, nismo uspeli da se izborimo, a ćerku, kaže, budite srećni, sad imate nju. To je rekao Mirko Pjević. Da li ste se dalje raspitivali, pošto već kažete ste bili u kumovskim odnosima sa tom ženom koja je radila, čije su te dve devojčice, gde su otišle u Suboticu, pravo u dom za nezbrinutu decu ili negde drugo? Ona je samo rekla da tu ima, mislim, pokoj duši i laka zemlja, ona je rekla da, kako je onda rekla, brzo tu ne sme svako da uđe. Ne sme niko da nas vidi. Onda, kad mi je bila kući u poseti, a imala sam ja i drugu posetu kući, nisam samo tu, posle toga, ona je došla i kaže, ne mogu puno ljudi znati, ali zna da idu za Suboticu. Ali u Suboticu postoji dom? U Subotici? Čula sam da ima, da. Olevka. Da, čula sam da postoji. Ali posle nekog vremena kad sam došla kući, meni su došli u posetu doktor gde sam privatno vodila trudnoću i koji mi je i preporučio da me porodi Šljapić. I šta je on rekao? Oni su kući došli, bili su ljubazni stvarno, jer on je čovek... videlo se po njemu da je bio srećan što sam ja trudna i što se postigla trudnoća posle toliko operacija. I jedna mlada lekarka koja je tek počela kod njega da radi. E sad, koliko je ona imala iskustva, nije imala ni blizu iskustva koliko je imao ovaj što je vodio ordinaciju. On je rekao, kao, pa bit će to sve dobro. Dijagnoze da neću nikad više ostati u drugom stanju. Znači, to je stav. Znači, materica je tu, ali teško da ću ikad roditi. Ušivena, zašivena, nameštena. I ja kažem, da. I šta ste rešili? Rekao, ja mislim da ćemo tužiti Betaniju. Oni su rekli, nemojte tužiti, nema od toga ništa. Tako da smo mi bili nekako, kako da kažem, kao uplašeni.
Tu je bila moja sestra i mama i one se jako dobro sećaju. Bilo je čudno, pa ste u jedan kraj Žablja da staju besna kola. I izlaze, znači, dvoje koji su ucrklani kao iz čaše, ali? I ima ljudi koji se još sećaju tog momenta. I ja sam bila iznenađena šta će mi kući. Šta će mi kući. Ali eto. Ostala sam s njima u dobrim odnosima. Ništa, oni nisu ljudi, oni su eto preporuku dali. A što Šljapić nije odradio, možda da je odmah odradio carski rez. Ja kažem, tu boli. Tu boli. Jer sve su operacije vršene u rogovima materice. I ja sam samo govorila, meni su pukli rogovi materice. Bila je ruptura materice. I on kaže, ne, vi se ništa ne otvarate. Ajde, veruješ lekaru. Ajde, ajde. Da, to je najčešće. Da, najčešće. Veruješ. Međutim, brzo, dalje kažem brzo, 97. sam rodila sina. Imam sina, Vukašina. On me u ovu priču i naterao. Rekao je, mama, želim da imam sestru. Ja znam da si imala prvi porođaj i kako je prošao. Ja to sve znam. Jer moja sestra nema dece. Tako da su, to bi mu bila najrođenija sestra. On, kad me je to rekao, ušla sam u tu vodu malo nespremna. Međutim, sad toliko sam čvrsta da nema šanse. Ne sebi, svakom drugom ću pomoći. Imamo nekoga na vezi sa verovatno sličnom pričom. Dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite. Poštovanje, Mitrović iz Karavukova. Pozdravljam sve u studiju. Upravo ova gospođa me, ja sam se inače sa gospođom Anom stupila u kontakt pre par meseci, ali ova gospođa ovu situaciju što priča o sebi, to sam ja prošla slično sa doktorom Šljapićem. Ja sam ležala na betaniji, održavala sam trudnoću. Žalila sam se na bolove, on je meni uvijek govorio da ja ležim tu i da umišljam bolove, da je to nemoguće. Jednom prilikom je rekao, gospođo, nemojte da ležite tu i umišljate bolove. Ako vam ovi lekovi ne pomognu, beba je mrtva. Okrenuo se i otišao je. Da bi se, znači, to je bilo, ne znam, već dane ne pamtim, kasnije već pamtim kad se sve to dešavalo porođaj. Dva dana i dve noći sam se ja porađala, niko me nije gledao, znači strašni bolovi, upravo ono što gospođa kaže. Postavili su mi dijagnozu, pogrešnu dijagnozu, jer mene je vodila privatno doktorica, ona je sa poliklinike. Prokrvarila sam bez bolova, oni su meni postavili dijagnozu, ne znam, da se posteljica odlepi od materice, da sad ne dužim, bitno, porodim se ja tu, oni mene upravo, ono što je gospođa rekla, ne stave u sobi sa porodiljama, posle porođaja, nego me spuste u sobu gde su bile pacijentkinje koje su bile operisane. Rodila sam devojčicu 95. godine sa devetkom ocena, znači beba je disala sama dva dana, stavili su je u inkubator i odvezli u Beograd. Meni nisu dozvolili, ne znam, tad u to vreme bila sam prvorotkinja, iz unutrašnjosti sam, znači iz Karavukova, nisam bila venčana tad sa suprugom, tako da sam baš onako, smatram, posle toliko godina da sam bila idealna. Beba je bila u inkubator prebačena i živjela je mjesec i po dana. Jedno smo otišli u Beograd i videli bebu. Doktorica je Irina Krutnjikov vodila taj slučaj. Rekla da nema neke nade, ali eto, to je bio petak, u subotu, nedelju smo zvali. Ovi sa informacijama nisu dali nikakve podatke bez doktora. U ponedeljak smo mi opet zvali, onda ona rekla da je devojčica dobro, da napreduje. Mada, mi smo tada pošli u Beograd da damo ime detetu, oni to nisu dozvolili. Ja možda brzam, pa tako, inače, da li me dovoljno razumete? Razumemo vas, pa. E, dobro. Nisu dali ni ime da damo, bitno. Posle toga dete počelo da napreduje. Sumnjali su na, ne znam, šum srca, pa je beba počela da pravi pokrete tamo, vamo, sve je to bilo. Da je došao period da ja sam htjela da odem tamo, pošto pre toga mi nisu dozvolili, htjela sam da odem da budem tamo kod rođaka, bilo gdje, nebitno, samo da budem bliže detetu. Zvali smo u petak i javili su da je doktorica Irina otišla na godišnji, a da je bebu preuzeo doktor Ruždi Ramadani.
Kasnije sam čula za tog doktora da je osuđivan, ali u stvari da je hapšen, ali da nije osuđen zbog nedostatka nekih dokaza. Ja sam pitala da li možemo da dođemo. On je rekao da može, da nije problem, samo da tražimo njega, pošto on preuzima sada leči devojčicu. E da, zaboravila sam da kažem da je dete ostalo samo aparat za disanje, pošto su male, pa onda im ne rade aspiraciju pluća. Ja sam uznemirena, pa izvinjam se. Polako, jasno je. I igrom slučaja mi ne odem u ponedeljak, to je bila Velika Gospojina, 28. august. Ne znam šta se više izdešavalo, valjda i Božja volja. Ne odemo i mi u utorak zovemo i oni nama kažu, pa zar vi niste dobili telegram, vaša beba je umrla. Kako, šta? Suprug zove, javi se taj dotični gospodin i on kaže da je beba nedozrela bila, da ne znam ovo, ne znam ono. Upravo ono što gospodin kaže, da su rekli da će bolnica da odradi kremaciju, ja ni tada, a ni sada ne verujem da je beba umrla. Jer bilo mi je, ne znam, ili ta neki majčinski instinkt ili nelogično da mesec i po dana ako je toliko bila nedozrela, zašto je živela toliko dugo i zašto je sve bilo u redu i kako je odjednom dete umrlo. Tako da ne znam da li sam sve rekla u ovoj brzini, tresu mi se i ruke i noge i sve. Rekli ste apsolutno sve. Da, to liči na ovu priču, s tim da očigledno je i taj doktor koji je preuzeo brigu o vašem detetu upoznat, Dani Pejić. Veoma često sretan, kao i Šljapić u Novom Sadu, vodi sa ubedljivo Šljapića, a Ramadani vodi u neonatologiji. On je živeo i stanovao u podrumu bolnice, u suterenu, i kažu da kad sestra uzme dete i krene dole stepenicama, to se više ne vraća. Bio je 35 godina tamo, mislim da je u jednom periodu bio i direktor neonatologije. Umro je u velikim mukama, nije doživeo starost. Brat mu je tu kod nas u Beogradu. Čini mi se da ima posle stičarnicu. Znači, Ruždi Ramadani je dobro obeležio bebi aferu. Ako ste već bili u Biji, zar to nije bio možda trenutak da uzmete ta imena, ta koja se najčešće ponavljaju, možda to nije njihova nadležnost. Oni su rekli da to nije. Evo, to će Branko da objasni, pošto im je on održao predavanje. Ja razumijem da to nije njihova nadležnost, ali ako su oni vrhovne institucije, da li je moguće da odbiju da predaju ta imena tih lekara, da predaju policiji i da insistiraju na tome da se istraga? Pre nekoliko godina bila je ta mogućnost da fizičko lice dođe do nekih podataka. Međutim, onda se zakon promenio, pa sada je to nemoguće. Međutim, u svim ovim slučajima vidite da je povreda protokola i poslova i radnih zadataka određenih ljudi povređena. Znači, ovo što je Ana malo pre iskazala, pokazujući odbijanje krivične prijave sa obrazloženjem, ne znam, i tako dalje, to je jedna farsa koja praktično onemogućuje fizičkom licu na bazi 51. člana Zakona o krivičnom postupku, koji je izmenjen na štetu naroda, jer kaže, ukoliko viši tužilac potvrdi odbačaj krivične prijave nižeg tužioca, fizičko lice, odnosno oštećeni, nema pravo da preuzme gonjenje zločinca. Znači, zločinac se abolira. Pazite, to je ogromni nedostatak koji mora da se ispravi sada. Zašto vam ovo govorim? Mi smo, na primjeru zločina kontrast, ja sam u dva navrata, tužilaštvo za organizovani kriminal, podneo krivične prijave za organizovani kriminal protiv osnovnog bivšeg vršioca funkcije osnovnog tužioca Zorana Jakovljevića, zatim višeg tužioca Zorana Vucelje, koji je bivši disciplinski tužilac, protiv Tatjane Lagumžije, koja je bila bivši vršilac funkcije višeg tužilaca, sad je zamjenik tužilaca. Ovaj Zoran Jakovljević otišao u više tužilaca, dobija ovaj avans. I apelacijonog tužilaca, Tkalac Milana, Milana Tkalca, koji su podržali praktično montirane procese na osnovu kojih su iskazane falš optužni predlozi koji su toliko manjljivi da su doprineli da se krivično odgovorni inspektori praktično oslobode krivične odgovornosti. Zato kažem da zakonodavna vlast, Skupština Srbije, ima ogromnu obavezu da ti poslanici, nažalost, koji su izuzetno mladi, oni nemaju ni, kažem, životnog ni radnog iskustva, da odgovore praktično zadacima
koji su pred njima, da štiteći narod praktično donose određene regule koje su u korist naroda. Jer narod gleda u zakonodavnu vlast. A vidite, ukoliko nema prevencije i ako nema edukacije, samo ostajemo na represiji, naše društvo će nazadovati. I upravo će se ove situacije događati gde ljudi ne mogu da reaguju. Znači, oni kao fizička lica mogu da ponove krivičnu prijavu sa novim dokazima i tako dalje, ali opet je sve na sudijama i tužiocima koji imaju rang ministara, imaju slobodno sudijsko uverenje što nigde u svetu nema, imaju, praktično nemaju obavezu licence. Pazite, svaki lekar, profesor, nastavnik, veštak ima licencu, odnosno proveru znanja posle određenog broja godina. Oni to nemaju. I što je najvažnije, ako vam krivičnim delom načine štetu, za tu štetu odgovara država, odnosno narod, a oni ne odgovaraju. Pa se mi zato borimo da se individualna odgovornost vaspostavi i teramo, iniciramo, tražimo od odbora za pravosuđe da odreaguje, da praktično, znate kako se do sada to radilo? Visoki savet sudstva ili tužilaštvo, republičko tužilaštvo koje treba da bude državno tužilaštvo, oni predlože kandidate i daju odboru za pravosuđe koje treba predlogom odluke da izađe pred skupštinu koji donosi odluku. E sad kažu ovi predlože kandidate, a ovi kažu jeste, tako je, Pera, Paja, Raja, a ne proveravaju njegove uspehe. Da li je on dobro radio svoj posao? Kakav je on student bio? Kako je njegovo rodoslovje u smislu poslova i rada i zadataka? Da li je obavio to? Niko ništa ne gleda, nego se kriju iz onog pečata, štambilja i to je to. To je to. Prelazimo na reklame, pa nastavljamo emisiju. U nastavku ćete vidjeti i taj snimak koji je jedan od najvećih dokaza gospođe iz Amerike koja je svedočila o tome na koji način je došla do deteta, do bebe iz Srbije. Imaćemo još jedno Skype uključenje iz Mostara. Profesor kriminalističke psihologije koji se takođe uključio u ovu priču. Gost današnje emisije Posle ručka je žena koja je rekla bi i otićete u stečaj. Ana Pejić. Ana, pa je li to moralo tako? Zar nije moglo da... Zar niste trebali njima nekako da se dodvorite, pa približite, pa ucveljeni da zamolite? Ne, mi ne molimo nikog, mi nismo ucveljeni, mi smo žrtve, a mi smo besni, mi grizemo. Ja sam jednog momenta čak i vikala i rekla... Na bio? Da. Dobro, gost emisije je žena koja je vikala na bio i rekla ti što je rekla sam čak jednog momenta, sed jedan, nemaš pojma šta pričaš. I to ste rekli? I to sam. To ste rekli pripadniku bezbednostne informativne agencije. Ne znam ja kako se on zove, oni se svi isto zovu. Reći ćemo pripadnik. Svi se isto zovu. Znači, ako smo mi došli po nešto da se dogovorimo, mi smo tamo, nama je prezentovana nemoć. Ja sam jednog momenta mislila da razgovaram s majkom Terezom. Tako nešto... Njima je žao, ali ne mogu ništa. Žao, teško, jadno, eto, vi idite, slobodno, radite šta hoćete, mi ništa ne znamo, niti možemo. Jel sme tako da se priča o bi? Pa, tako jeste, nisu oni ljudi krivi, oni su takav dobri zadatak. Ja opet ne pričam o ljudima, oni su svoje posao obavili fantastično. Ali vrh svega je, to je ono, Ana Pejić je dobila ponudu. Jel? Da bude član vladine komisije, odnosno da učestvuje... To je bio predlog, zato su izvali. Sa kim, Crna Ana? Pa sa članovima vladine komisije. Se šalite vi sami. Pa to je bio predlog. Pa šta mi radimo ovde godinama, osim objašnjavamo da je ta vladina komisija besmisao, promašaj... Na to sam ja rekla, sedi jedan. Čekajte. Sedi jedan. Pa to je bio njihov predlog, u stvari. Pa čekajte, do njih nije ni stiglo to da je vaš prvi... Pa jeste, stiglo je. Prva prepreka ka rešavanju slučajeva jeste vladina komisija. Jeste. I znaju oni to. I oni su ljudi rekli da ja grešim. Da je ta država spremna da reši bebe aferu, da je tako divan zakon, da su tako divne sudije išli na tako divan kurs za to, da je tako divna komisija oformljena... I eto, falim, ajde, kažem ja, malo kalikiram, nije baš tako, ali ja sam tako doživjela. Znači da sad uđem ja, pa još ko od naših... Volela bi to da vidim. Pa nećete to vidjeti. To nikada nećete vidjeti. Zato što nije problem Ana Pejić i nije problem taj čovjek što je tu bio ispred bije. Znači ja neću da uveličavam ničiju svečanost. Ja hoću decu. Gde su deca i ko je to radio? A za svečanost ćemo svečano, od kad nađemo decu, onda ćemo igrati i pevati. Komisija ne igra i ne peva,
Ali komisija nije počela da radi, komisija nije pomerila se, nije usvojila poslovnik, nije imenovala predsednika. Zakon o nestalim bebama nije počeo da se primenjuje, godinu dana je prošlo. Nijedan slučaj nisu uradili, nijedno rešenje nije izašlo, ništa se ne dešava. E sad, u tom svem nedešavanju, falim samo ja. A ja sam rekla, ja ću moje nastaviti, mi ćemo naše nastaviti, ja ću nastaviti da vam guram prst u oko i da vam dokazujem šta je država radila. Oni kažu da država to nije radila, kakve su to državne službe koje su mimo BIA, kakva je to BIA proizašla iz one UDBA da je tako dobra i fina. Mi smo ostali zbunjeni. Evo Zorana, neka Zoran kaže. Zorana, vi ste... Kako si doživao ti? Da, ajde razumem njega, ali vi ste direktno uključeni, kako da vam kažem, vi ste otac nestale bebe. Vi ste u jednom momentu pomislili da treba da pređe na lično i da kažete, čoveče, nađi mi dete ili nađi grob, nađi, ti si BIA. A mi smo i sa tom nadom otišli u BIA kad su nas pozvali, pružili pomoć. Mi smo to shvatili kao da hoće da nam pomognu da pronađemo svoju decu. Međutim, oni su postavili dva uslova da prihvatimo novi zakon i da se uđe u komisiju vladinu, što smo odbili. Zašto ste to odbili? Pa nema svrhe novi zakon. Zašto nema? Čak sam ja rekao da taj zakon više ne važi od 11.11.2020. Taj zakon je istekao važnost tog zakona. Gde su oni rekli kao ne... On je rekao produžen. Rekao je prvo da je produžen. Da je produžen, kad sam ja pitao kad, produžit će se. Produžit će se. Ali najvažnije je ovde reći, obzirom da smo bili zajedno, kada smo pitali da je taj jedan pripadnik BIA, član te komisije, da li on ima neko veće pravo odlučivanja? Kaže, ne, mi nemamo nikakvog prava odlučivanja, nego u grupi odlučuje. Onda je Ana normalno zaključila da bi ona tu samo bila figura. Znate, šta je na sceni? Evo, ja ću sad ovako javno reći, a to će biti i priprema za naše sledeće aktivnosti. Naravno, nevezano za BIA, nismo sad, uzjašli smo na te jadne ljude koji, eto, kažu da ne mogu, pa ja sam čak njima rekla, ajte sutra s nama na protest, pa ću ja protestovat, tražiti da vi dobijete veće prava nego što imate. Jer ta prava koje vi imate, očigledno, nisu dovoljna. I onda je on rekao da neće ići na protest, ja sam rekao, ja vas moram onda prozvati na protestu, gde je gospodin rekao, recite slobodno da je vreme provedeno s nama potpuno izgubljeno. Da, oni su nas u stvari savjetovali šta da kažemo na protestu. Ja sam rekao da mi se ta rečenica sviđa i da ću to reći. Znači, sviđa mi se ta rečenica i to sam, eto, je ponovila. Ali, šta je na delu? Ne to. Oni rade svoj posao, tako im je rečeno, čak su i rekli da su dobili te instrukcije, znači oni rade to po svom programu. Na delu je zatvaranje BIA afere. Drugi put, verovatno i poslednji, pošto smo mi svi ušli u onaj poslednji krug, to jest u godine kada se više odavde ne može izlaziti tako kao neki borac malo veći. Na delu je zatvaranje BIA afere. Kako se to radi? Tužilaštvo listom odbija sve. Znači, brzinom svetlosti mi u Vojvodini, Sremska Mitrovica, Novi Sad, okolina dole, Kragujevac, Kruševac, Beograd, odbacuju se naše krivične prijave. Šta ostaje? Ostaje ti šansa da uđeš u tor, koji se zove ovce. U tom toru to je novi zakon. E sad, ako uđe prva ovca, to je prve dve, tri ovce, ja on, onaj, onaj, onda će i ostale ovce ići za nama. Kad mi uđemo u taj tor, mi svi dobijemo rešenje da su naša deca umrla i kraj BIA afere, jer po tom zakonu nemaš pravo žalbe, nemaš pravo ničega, znači zatvorena je BIA afera. Ali ima tu i nastavak o kome mi do sada nismo govorili, ali ću ja sad samo nagovestiti da je povodom BIA afere i tih ogromnih događaja koji su vezani za BIA aferu i izabrani neki ljudi u vladu Srbije koji su umešani u BIA aferu i čiji je zadatak da se to zatvori. I ja ću verovatno na jednoj od konferencije za štampu, da ne bi dovodila nikog u nezgodnu situaciju, izneti i ime čije je i na koji način je umešan. Pa kom oponci, kom obojci. Znači, mi ne ulazimo u proces zatvaranja BIA afere, mi BIA aferu tek
otvaramo. Znači, tek je otvaramo s tim činom i to moramo da uradimo što pre, jer tužilaštvo sve odbija, sudovi poništavaju. Pazite, prvostepeni sud donese rješenje da je majka u pravu, da je zbog nečinjenja države njoj se dodeljuje ovo ono i država se žali višem apelacionom i ono poništi prvostepeno rješenje. Nema sudovi, nema tužilaštvo, nema, policija kaže nema. Ostao je samo novi zakon koji treba da udari taj čuveni pečat. E sad, pošto oni nas zvali da mi uđemo u tu komisiju i da počnemo da primenjujemo taj novi zakon, pa to je kraj. Znači, kad mi uđemo unutra, to je kraj. Za nama će ući i ona, i ona, i ona. I mi smo završili posao. Mi nećemo, ja u to neću ući da dišem. Ima još jedna stvar koja mi nije jasna za tužilaštvo, najiskrenije. Sad ćemo se podsjetiti jednog snimka koji je stigao iz inostranstva i svedočenje jedne žene. A onda ćemo isto ova pitanja koje smo postavili za pomoć bio i tako dalje postaviti za tužilaštvo i za pomoć u istrazi. Ajde da pogledamo taj snimak pa da prokomentarišemo. On je već emitovan u jednoj od ranijih emisija. I'm from the United States. In 1998, my husband and I adopted a little girl named Olya from Belgrade. It was set up by Life Adoption Services in California, United States. They made all the contacts for us, and we were to fly into the airport, met by Dejan Stefanovic. He drove us in his Yugo back to his flat, and that's where we stayed for the entire trip. We had to pay him $200 a day for him driving us everywhere, staying at his place, and they also made us dinner every night. At his flat, we met his wife, Mima Popovic Stefanovic, and she cooked all the meals. We spent every night there, didn't travel any place at night, so we watched Baywatch Nights with Dejan, and also met his son, Peja, and daughter, and their dog, Teddy, and also their birds they had in there. Every day we had to go to different places. Yasna had it set up. We had to pay her $10,000, all new $100 bills in American money. And she got all the paperwork done, set up the final ceremony for adoption. And when it was done, back to Dejan, he brought us to the airport, and we were on our way home with little Olya. I have everything outlined in a letter, which the mothers of the missing children in Serbia have, so they can answer any other questions. Thank you. I sad da bude jasna hronologija događaja. Šta se desilo sa Dejanom? Sa Dejanom se nije desilo ništa. Kako može da se posle ovoga, hoćete mi reći, posle ovoga, a u ovoj emisiji je bio jedan od njegovih kolega lekara. Mi smo mislili da će taj čovjek nestati ili u suprotnom, ako ne nestane, biti procesuiran. Šta se dešava? Sad okrećem priču malo više na tužilaštvu u odnosu na BIA. Trenutna situacija je tužilaštvu smo podneli krivičnu prijavu ni abera, što bi rekli Bosanci, ni glasa, ni valja, ni ne valja. Znači, ćute. Ona je predala FBI, šta se tamo dešava, to nije u našoj moći, niti znamo. Olja, njena čerka, naše dete, kupila je kuću ovih dana. Gde? U Americi. Ovo poručujem njenoj majci koja gleda ovu emisiju, da joj se izvinem, nismo se čuli odavno. Jednostavno mi idemo napred. A Olja je dobila u zadatak da dođe sa ovom njenom usvojenom majkom, odnosno kupcem. Njih dve će doći zajedno i obećale su čvrsto, bila je korona, ovo ono, sad je kupila kuću, lovi godišnji odmor. Kad dođe, dolazi pravo kod vas u studiju, ja ću je dovesti i tražit ću da, ako možete, da je primite. Znači, ljudi koji su njoj prodali dete iz Beograda, ne treba zaboraviti da je prošla ministarstvo, da je prošla Zvečansku, da je prošla sve institucije, njima ne fali dlaka s glave. A šta je sa majkom? Majka od deteta je umeđu vremenu živi u Čarku, nisu raselili, kupili su stan. Dobila je stan od države, što je vrlo pohvalno. Nije stan, dobili su novac, gde su živi, raselili su ih. Da. Autoput koji prolazi kroz Resnik, oni su živjeli u nekim barakama. Bilo je romsko naselje koje je rastureno i oni su valjda rešili te slučajeve. Žena je dobila novce da se kupi stan. Kupila je stan.
Da, tako da je to, eto, jedna... Ona je bila kod nas u studiju. Mi smo imali fotografije deteta i frapantna je sličnost. Retko kad ćerka toliko liči na majku. Stale su i njih dve i sa DNK zato što je to isto. Tu ne treba raditi ni DNK, što rekao profesor Belević, to se vidi iz aviona. Da, ono je bilo frapantno. Imamo na Skype-u sada uključenje. Željka Fazlić iz Nemačke se javlja. Dobar dan, Željka. Dobar dan. Poštovanje, kako ste? Hvala na pitanju, dobro. Vaša situacija je specifična po tome što vi tražite brata blizanca. Hoćete mi reći odakle je krenula ta ideja da vi uopšte imate brata blizanca, da je on živ i da ga možete naći, da li u Srbiji ili u Nemačkoj? Možete da nam ispričate? Pa ovako, mi smo rođeni 8. aprila 76. godine. Ja sam to već u jednoj od emisija, dok kad su bili blizanci, već ispričala. I onda se navodno moj brat razbolio i tata ga je odveo za Beograd. I tamo je boravio neko vrijeme, sad ne znam, ne mogu vam reći tačan period. I preminuo je u Beogradu. Jer mi je to tata ispričao. Tata je išao po njega sa svojim prijateljem. I u Beogradu su rekli da ne smiju da otvaraju sanduk. Međutim, on su otvorili i tatin prijatelj je ostao onako zatečen i blago reći šokiran. Jer on je tad rekao, pa zar je to ono dijete koje smo mi ostavili u bolnici? To kao uopšte nije ličilo na moga brata. Tu izjavu sam dobila od supruge tatinog prijatelja. On je nažalost preminuo, ali ona je dala tu svoju izjavu meni i tu svoju izjavu isto kod notara je dala i ovjerena. Onda sam ja stupila u kontakt sa maminom tetkom, nju sam jako teško našla. Onda se te dvije priče nekako uklapale da jeste on umro u Beogradu. Znači, ja sam dobila neku dokumentaciju, stvar sad ima. Danas je kompletirano to sve. Kao ono da mi je ovo šlag na tortu bilo ovo danas što sam dobila zadnje i evo u uključenju u emisiju. Na svim papirima piše da je on bio u Tuzli u bolnici i da je preminuo u Tuzli. I sad, znači, svjedoci, ima ih više, kažu ne, tu se sve desilo u Beogradu, a evo ovdje papiri, oni kažu da je to sve bilo u Tuzli. Dakle, dete je otišlo, najverovatnije već iz Tuzle je prebačen tamo gde mi ne znamo, jel? U Beograd je na institut majka i dijete. Ali ako se već u Tuzli vodi kao preminuo, da li onda vi imate neku garanciju da je on uopšte stigao do Beograda? Ili ima nekih tragova sa instituta? Da li postoje neki tragovi da je on uopšte boravio na institutu za majku i dijete? Ovdje u jednom od ovih dokumenata piše da je on uputnica za Leš. I tu gore, ja sam baš malo to iskopirala i ne znam da li uopšte vidjeti. Naprimjer, na ovom papiru piše Dominković Zoran, koji je prekrižen. Malo ću ja sad, ne znam, pa je napisano rukom Željko. Ovdje piše neka ustanova bolnica, ja ne znam ni koja je u stvari s ove strane, nešto piše lok, pa je dodato vidite ovdje rukom dječije. I to sve tu piše da je Tuzla i da je on došao sa instituta za majku i dijete. Znači. E sad, još nešto što ću jako puno je te dokumentacije koja je prepravljanja, koju ja imam ovdje. Evo, ja sam već spremila registrator i ono što bude potrebno, ja mogu da pokažem. Naprimjer, ovdje na ovom obdukcionom protokolu kod njega piši
rođen je iz blizanačke trudnoće od kilaža 2,5 kilograma, znači 2500 grama. Znači to je jedna jako dobra kilaža. Jeste, za blizance izuzetno dobro, imala... da, da. Izuzetno. Da bi sa 6,5 mjeseci kad je, jel, navodno preminuo, ovdje piše, moj brat piše leš srednje visokog, slabije uhranjenog muškog djeteta, težine 3500 grama i 57 cm dužine. E sad, to ja laik, mogu da imam troje djece, mogu da kažem da nema teoretske šanse da beba od 6,5 mjeseci teži 3,5 kg. Kaj to može se pozabaviti isto s time. Ovdje je urađena njemu navodno ta obdukcija. Ni na jednom papiru od obdukcije nema pečat obducenta ni njegov potpis. Znači, samo je ovdje, oni su to navako na jedan, evo vidite, sad ću vam pokazati, jedan papir, jedan list, pa još jedan, to sam ja podvlašla, bo sad upravo što sam vam čitala, pa još jedan list, znači vidite, nigdje nikakvog pečata tu nema. Ovdje samo ima dole da je ovo fotokopija iz bolnice, znači to je neki dan kad je urađeno. Ovo sam vam pokazala. Evo je ovdje isto nekih dijagnoza, ovo je isto tako. Jeste probali da tumačite te dijagnoze? Dijagnoze? Da. Nešto jetra ima nekakvu difuziju, pa pluća imaju, pa bubrezi neku bolest, pa štitnu je bolesna, pa slezena mu je nešto isto, pa crijeva isto, pa... Pa je li ima, je li bilo na tom detetu išta zdravo po tim nalazima? Pa ne znam, evo ovdje 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 dijagnoza, da bi na njegovom potvrdu o smrti pisalo da je umro od obostrane upale pluća. Eto, ako su ove sve dijagnoze, jetra, znači štitna, bubrezi, slezena, crijeva, šta već ne znam, nija sve, znači... A recite mi, odakle je krenula sumnja da je uopšte vaš brat preminuo? Dakle, ja sam osjećala da moj brat nije umro. Samo što je tu bila tabu tema kod nas, kod kuće, nije se smjelo spominjati uopšte to. Ja sam par puta pitala mamu, mama nije htjela o tome da priča, tata me vodio na groblje, grobno mjesto postoji. On je meni rekao, ja sam njega doveo iz Beograda, znači meni je rekao, nemam, dobro, to se dobro sjećam, kao da je juče, dobro se, znači sjećam se kad smo došli, jedan mali križ, istruli, ništa na njemu ne piše, on kaže, ovdje je tvoj brat ukopan, ja sam njega pitala, tata, pa od čega je Željko umro, on kaže, njemu je babica pri rođenju povrijedila jetru. Ja sam dijete, tad bilo, možda imala sam nekih 12 godina, jest oko 12 godina. I on je meni tad, evo ja ću sad vama demonstrirat, ja sam ovako, kaže, kovčeg nosio i tu sam ga sahranio. Iz Beograda. I onda sam ja, poslije toga moj roditelj preminuo i to sam vam već jednom rekla, tako da nisam mogla ništa poslije ni da pitam, ni da jednostavno, ja sam te svoje osjećaje, te sve sumnje nekako sve cijelo vrijeme držim u sebi, borim se s tim, međutim zadnjih par godina ne može sve se teže, to više. Znate, ne može jednostavno, čovjek puca po šavovima na kraju, ja sam na kraju sve rekla sam, imam sestru stariju, rekla sam ono što ja osjećam, što ja mislim. Ja sam znala da postoje fotografije mene i njega, iako su mi svi govorili da nemaju te slike. Ja sam dobila te dvije fotografije gdje smo nas dvoje. I to mi je jedna gospođa ovako, na izvolite mi ih dala. Sam tražila nek ništa, znači samo je se došla. Taj osjećaj što sam ja znala za te slike i ovo što ja osjetim
da je ovo sve laž, a ovo što ja tražim da je istina, moj put da je istina, ja se vodim tim putem. A mišljenja pojedinaca, drugih, ja nisu mi, stvarno su mi nisu bitna, dogod se neko ne popriječi tu. Mala smetnja sa Skype vezom, ali mislim još, da... Aha. Danas sam dobila još dopunu, jer mi smo tražili 18, samo moment, 18 dokumenata smo tražili iz bolnice Tuzla. Dobili smo, znači, 4. I onda sam ja zamolila advokata da traži ostatak, jer je to ova nepotpuna dokumentacija, nema obrazloženja zašto. I to je trajalo danima i danas je to stiglo, da su oni napisali, to imam u mailu, to nisam stigla da isprintam jer sam upravo stigla s posla, da je dokumentacija propala uslijed godina, znate. Pa obično bude neka poplava u arhivi, ali dobro. Ajde, može da može. Interesantno, ovdje je propala, znate, ali interesantno isto, znači, ova dokumenta iz 76. nisu propala, a ostalo što treba, znači, temperaturna lista, znači, apsolutno sve od naših grođenja, sve, to je propalo, to je istruhlo, već kako, a ovo interesantno nije. Željka, pratit ćemo i dalje da li napredujete u vašoj istrazi, a evo pozivam još jednom. Dakle, vi ste rođeni 76. godine, ako postoji muškarac i osjeća neku ili primećuje neku sličnost sa Željkom, rođen 70. godine, ne mora da bude mesto rođenja zavedeno ni Tuzla, ni Beograd, da razmisli malo, da se javi ili vama ili Ani Pejić. Željka, hvala vam puno na ovom javljanju i puno sreće u... Hvala vam što ste me opet pozvali, ukazali o vrijeme. Ja samo još ću da kažem da imamo isto i mi naše udruženje. To se zove poput Ane Pejić, samo što je vezano za Tuzlu. Imamo jako puno već članova i javljaju nam se, onda... vide to nekim već svojim tokom i znači nismo sami, hvala Bogu. Napravit ćemo mi jednu emisiju pa ćemo zvati predstavnike i udruženja iz okruženja, pošto prosto to sve datira iz jednog perioda kada smo ipak bili ista država. Ova afera ne zna za granice, očigledno do Australije, ako zna. Dokle pa ćemo gledati da spojimo ta udruženja jednom, ako ništa drugo, eto, da vas pohvalimo. Hvala vam puno, Željka, na ovom javljanju. Da, hvala i vama još jednom. Zanimljiv je taj institut za majku i dete. Mahom su skoro sva deca iz Bosne završila na institutu za majku i dete u Beogradu. I zanimljivo je, mi imamo u rukama dokumenta falsifikovana koja su oni izdavali, na kojima piše da je otac preuzeo leš deteta. Institut sada daje dokumenat na kome piše šta ti tražiš, mi smo tebi dete dali. A ljudi traže dete i ne mogu da veruju šta vide. Da je sad, posle toliko godina, on shvatio da je u stvari preuzeo dete, a nije mu nikad niko nije, ne da mu nije dao, nego niste li da se jave ni na telefon. E, povodom toga je Željkin slučaj vrlo zanimljiv, jer advokat je tražio dokumenta iz Instituta za majku i dete i dobio odgovor da nemaju nijedan. Znači, nemaju ni tu potvrdu, nemaju ništa. Ali oni se svi sećaju da je tata donio dete iz Beograda i da je dete sahranio koje je umrlo i bilo u Tuzli. Sad šta je, kako sad u Beogradu, kako sad u Tuzli, koja je sprega Beograda i Tuzle, to je sad nastavak onog mog od malo pre, što sam rekla, kad budemo načeli sastav vlasti u Srbiji i kad vam budemo objasnila koja je to veza, vidjet ćete da je to sve i tekako moguće. Ali... cilj Željkin i mir Željkin će se naći ili nemir totalni onog dana kad tužioc iz Tuzle odobri ekshumaciju i kad se uradi DNK posmrtnih ostataka i Željke. Jer to je dete imalo 6,5 mjeseci. Tu imaju neki tragovi, jel tako? Kako god
malo bilo, kosti su bile od 6,5 meseci formirane. Tako da je cilj da se tužilaštvo uključi i da izda, ona hoće žena da snosi troškove, da plati to sve i tako. A zašto to se ne da? Ako je to njen brat i ako je on umro, što joj se ne da da se to uradi? Znači, to je jedan od borbi koje oni biju u Tuzli i u Bosni da popnu priču, a i mi smo na početku, ni naš tužilac ne da ekshumaciju. Mi nemamo rešenje ni za jedno. Da, ali koje je objašnjenje za odbijenicu za ekshumaciju? Pa, zato što to nije proglašeno za krivično delo, odbijeno je od krivičnog dela, to znači nije ništa desilo i na osnovu čega da ti damo rešenje. Morali bi da... Evo, Branko će to bolje objasniti. Vidite, ja imam rešenje, obzirom da se mi odnedavno poznajemo i da smo počeli zajednički da delujemo. Dejstvujemo. Ja kao stručnjak, jel, moram da dajem neko rešenje. A to je tužba za utvrđenje. Koja će mimoići tužilaštvo i koja će se formirati, odnosno uložiti tamo gde je mesto događaja. Tim da je to privatna tužba, gde će se izvesti dokazi, gde će propusti nesavesnog rada u službi i zloupotrebe službenog položaja da se iskažu, a tužilaštvo će se pozvati kao nadležni državni organ eventualno da deluje. A bez tužilaštva će se ovo završiti i presudom će se verifikovati sva ova istina koja se ovde iskazuje na bazi činjenica ovih. Moram malo za moment samo da se vratim na vaš slučaj. Ono što je stvarno neobično kod vas, a probudit će vjerojatno nadu, možda čak i nije vezano za ovaj slučaj. Dakle, vi ste imali koliko? 7 operacija? 7 operacija. 7 operacija kako bi došli do trudnoće. Vodili ste privatnu trudnoću, porodili ste uz to da su vam tražili mito 93. od 200 maraka. I na kraju, kada ste dobili sve potvrde da je dete mrtvorođeno, vama u kuću dolazi privatan lekar koji je vodio trudnoću kako bi, šta, izjavio saučešće. Da. Ali između ostalog vam je i rekao da je materica zašivena, tu je, ali da trudnoća više neće biti. Šta se dalje dešava? Teško da će biti i ako bude. Znači, bio je više odgovor na ne. Dece nema. Ta materica ne može da iznese... Da, neće izdržati, da neće izneti. Međutim, saslušala sam, trebalo je čuti taj savjet jer bili smo u Grču, oboje u Grču, oboje ne znamo ni šta ćemo ni gde ćemo. No, jedan stari advokat, Garabandić iz Žablja, inače bivši komšija, on je rekao, ja sam baš otišla da pitam, rekao, mislim da stoji dnevnik iza mene gde sam radila i da bi oni tužili, mislim ja bi tužila i da imam podršku. Kaže, ne, kaže, vrana vrani, oči ne vadi. Svo vreme sam govorila živa je, živa je i živa je. Znači, nijednog momenta nisam rekla ne. Nikad sveću zapalila ju nisam. I kad sam ostala trudna... Kako ste ostali trudni? Je li to opet bilo u spratnju nadzora lekara uz neke intervencije? Ne, ja sam ostala trudna i negde u nekom trećem mesecu koleginica, tetka Marica, kaže, ti si Darice trudna. Rekom, ne. Jes. Ma ne. Ajde, kaže, ajde, idi uradi test. I odem, ja uradim test u Betaniju, ja trudna. Ni na nebu, ni na zemlju. Termin porođaja isti. Znači, od tog momenta više nema spavanja. Muž zna kako je znao dežurati pored mene. Tek pred zoru ću da spavam, malo 2-3 sata, to je bilo svo spavanje. I tu počne... da se lomim. Gde voditi trudnoću? Gde ići? Bilo me strah i od one bolnice. Kako ne? Bilo me strah, ali sam opet ove ljude znala, tako idem ja kod njih. Idem. Idem ja kod njih, ću opet. Ali mi se nije sviđao ambijent. Tu mi se desilo nešto. Znači, odatle nisam ponela lepu priču i onda jednostavno mozak ti govori, neću više tu. Koja je to godina bila? To je 97. Znači, to je 4 godine kasnije. Jeste. 97. gde doktorica, da li taj aparat nije bio dobar ili jeste ili nije, ja kako ne znam i kako oni to vide i ne vide, ona kaže, ne vide se baš najbolje prstići bebi na rukama. Kako sad otići kući i sa tom mukom
put izašla s posla, pustili me, ja se vraćam u dnevnik. Ta ista tetka Marica ovako kaže. Od danas kaže da mi kaže da više nećeš ići u tu ordinaciju. Svati, kaže, mozak pamti, nisi ponela, oni jesu se trudili, tebi pružili... Ali to nije mesto za tebe, jel? Nemoj, kaže... Mogu da vas zamolim, čeka neko na vezi, da zapamtite gde ste stali pa da nastavimo ovaj razgovor. Hvala, dobar dan. Dobar dan. Izvolite, u programu ste. Hvala. Dobar dan. Da me čujete? Da, čujem vas. Izvolite, u programu ste. Evo, pa čekam samo da mi... Ne treba da čekate, već vas čujemo, u programu ste. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan svima vama i pozdrav vašim gostima, posebno gospođi Ani koju redovno pratim. Hvala. Ja sam se već par puta sam pisala gospođi Ani. Ćerka moja je bila u kontaktu sa njom 76. godine. Sam se porodila u Narodnom frontu 18. januara. Trudnoća je bila zdrava, jedino sam povraćala, ako je to bolest, ne znam. 3 dana i 3 noći me niko nije pratio, kako sam se porodila, nemam pojma. Ujutru je samo babica ušla u sobu i rekla mi je, vaša beba je egzitirala. Znači, svet je sa mnom propao načisto. A recite mi, da li ste vi to dete čuli, videli na porođaju? Dete je zaplakalo. Čula sam je, gromko je zaplakala, videla sam je i više od tada ništa nisam znala o njoj. Izašli smo bez gde ičega. O kojoj godini pričate? Pričamo o 76. godine. 76. godine, dakle, mora da postoji, kako da vam kažem, mora da postoji neki uzrok, moraju nešto da vam kažu. Dakle, dete je rođeno, zaplakalo, povijeno... Samo sam rekli da je beba posle 2 sata umrla. A razlog smrti? Nakon toga sam imala 4 spontana. 79. godine sam ponela blizance. Bila sam od 6. meseca na klinici na GAK-u. To me malo muči da od 6. meseca do ulaska u 9. do samog porođaja nisu mogli da zaključe da se nešto dešava, jer su mi rekli da je ta beba koja je rođena u 5 do 11 pre podne umrla, a druga beba je rođena posle 10 minuta. Kad sam pitala šta mi je sa drugom bebom, samo su mi rekli da druge bebe nema. Ja sam sve papire pokupila, dala sam Vladi Čičareviću, sve ostalo sam sad prepustila ćerki i zetu, jer sam malo loše ih zdravlja. Tako da oni su sad nastavili da tragaju dalje šta se dešava. Ćerka je inače uradila DNK, stigao je rezultat, niko se nije javio u bazi podataka, znači nema nikakvih rezultata. Dobro, za to vreme, za to je ipak potrebno neko vreme. To je baza, pa dok se dese ta podudaranja, to je ipak neki ciklus. Menja se i ta baza iz dana u dan. Verovatno. Da. Hvala vam puno što ste se javili. Želim puno sreće u toj potrazi, vašoj ćerki i vašem zetu. Hvala vama. Ja želim da bi ova moja priča, to je dvoje dece, da bi ova priča ipak trebalo da se na neki način ne objavi, nego mislim ipak da se zna da se krene ipak s nekom potragom. Jer smo, na primjer, u komunalnom sam dobila potvrdu da bebe nisu sahranjene. Da, da, to je standardna varijanta, najčešći slučaj. I kad smo tražili bebe da mi sahranimo, to bolnica rešava. Znači, uvek ista priča se vrti u krug. Uvek ista priča. Da, samo kažem, gospođi... Vama hvala na podršci, čućemo se svakako, a nadam se da ćete na neki način i ovu moju priču da objavite. Praktično je već objavljena. Hvala vama na javanju. Priča je objavljena. Samo da kažem, gospođo, ja otprilike znam na što ona misle, jer mi objavljujemo po grupama priče. Da bi jedna priča bila objavljena, nikakav problem nije. Posjećate sliku, podatke, ime, prezime. Tajno i sakriveno ne objavljujemo ništa. Znači, sa svom dokumentacijom, odnosno slikom majke. Nego, nešto drugo da vam kažem, i vama i svima ostalima, mi kao udruženje, i ne samo mi, nego bilo koje udruženje, mi ne možemo vama bukvalno pomoći ništa. Ja ne mogu sebi pomoći. Ja moje dete nisam još našla. Znači, ja vam ne mogu naći dete. Ali, mi pozivamo usvojenu decu. Pa
Pa kad se jave usvojena deca, sve mislim sa kontra strane prema roditelju da ćemo pre stići nego od roditelja prema detetu. Ali u tu bitku morate i vi da se uključite i to žestoko. Ne možete vi prepustiti ćerke, ni zetu, ni komšiji, ni Ani Pejić, ni nikom. Znači u toj bitci morate biti s nama, rame uz rame, i posvetiti i svoje vreme, i svoje novce, i svoje živce, i svoje znanje, da zajedno u grupi u kojoj će nas biti što više, da li s nama ili drugim udruženjem, nije bitno, uopšte nije bitno, bitno je da ne možete ćutati, vi kažete slabijeg ste zdravlja. Svi smo mi slabijeg zdravlja. Mi kad bi počeli pričati svoje dijagnoze, tu ne bi bilo kraja. Nema slabijeg zdravlja, ovo je sad ili nikad. Ako sada ne uspemo, zaboravite na bebi aferu i zaboravite na decu. Znači, gospođo, protesti, pisanje, zvanje, odlazak na televiziju kao što dolaze ovi ljudi, pričaju, razgovor sa lekarima, njuškanje po komšijama, ko vaš gde radi, da li neko možda radi u policiji, pa mu je dostupna neka baza podataka, da li vam je sestra možda pije kafu s matičarom i tako dalje i tako dalje. Znači, naše istrage idu, ruju pod zemljom isto kao krtica. I morate se uključiti. Nema druge. Recite mi u tim, jel, u tom rovanju kao krtice, jel ne ilazite na to da postoje mesta gde je preporučeno da date mito kako bi došli? Ma dajemo mi mito i korupciju i litru krvi. Mi dajemo šta god ko traži. A gde god se pojavimo, mi nismo dobro došli. Postoje podaci koje mi kupujemo. Za svoje rođene pare. Dakle, kada već dajete mito da bi došli do nekih podataka, da li se pojavio neko ko će te iste podatke da prodaje? Da. Ima ljudi koji trguju s podacima, ali mi otprilike prepoznajemo šta je prevara, šta je pomama. U Baby Afera je vrlo zanimljiva. Mnogo smo to puta rekli. Prvo je brojčano najveća, po broju žrtava daleko najveća, po broju učesnika daleko najveća i po broju godina koliko traje daleko najveća. I tu se dosta, što bi ja rekla, ljudi sumnjivog i morala i zdravlja i tu se svašta pojavljuje. Dolaze vile, veštice, vampiri, istražitelji. Da, tu dolaze koje kakvi vidovnjaci, vudu lutke i pitaj Boga šta. Ja najviše se borim protiv toga, nemojte nasedati. Kaže, rekla mi jedna, videla mi dete, videla mi u šolji, videla mi u lavoru, u tanjiru ili gde ga je videla, nemam pojma, znači s tim se ne družimo, stalno opominjem, ne dajte nikom pare. Ima dosta mladi ljudi, znate kako, piše ženi, majčice moja mila, napokon sam te našla, majčica u Nemačkoj. Majčica u Nemačkoj, dobro situirana, eto ja bi tebi došla, ja bi tebi odmah došla, majčice mila. Tukli su me i za uši vukli, ova plače kuka. Ana, javila mi se, izgleda da je moja, šta da radi, maman, ženo, smiri se, nije tvoja, ne nalaze se. Pa kako to rade, obzirom na sad dostupnost DNK testova, je li moguće da se neko drzne da... Da, ali onda ja vama kažem, da, radit ćemo DNK, pošaljite mi 500 dolara. Nemam ni za autobus da odem do Beograda da dam 3 dlake. Ajde, aj bar 200, aj bar 100 dolara, aj bar 50 dolara. Koliko izvučem, izvučem. Znači, lovaca na to sve ima raznih. I recimo i dokumenta nam nude razni ljudi. Ali mi smo tu da izmerimo, da vidimo da li to... Ja upozoravam, ja sam danas imala razgovor. Pojavljuju se neke osobe koje nisu u priči. Ne fali im niko, ne traže nikog, ne nalaze nikog. I odjednom su neki čarobnjaci, znaš, kaže, ima jedna ista ti, eno je u onom mestu, u onom selu, u onom, pa ne možete tako naći dete, ne možete. Da se tako moglo naći, Baby Afera bi odavno bila završena. Znači, ipak je to mnogo kompleksnije, ko zna di je to dete, šta ako je na Floridi. Sve će vam šipak naći Vračara iz susednog sela. Znači, morate se uključiti roditelji, a usvojenu decu pozivam. Mi smo jutros od 7 sati do 10 sati rešili jedan slučaj, jednom usvojenu decu smo našli biološke roditelje. Danas od 7 do 10. Ali nije naša priča zato što, evo, Branko je čuo u kolima, ljudi su se javili, zahvaljuju, zato što je dete ostavljeno. Međutim, i to ostavljeno dete se prodaje i tekako, kao i ukradeno. Da li je ostavljeno, da li je ukradeno,
tržište pijace ide. Znači, belo roblje, prodaja deca iz Srbije ide. Odnosno, išla je, ajde. Da kažem, išla je. Devojka se javila juče iz Austrije. Jutros je već bila u Novom Sadu kod matičara. Ja sam joj rekla, piši rečenicu koju ćeš reći matičaru. Nemoj da koju reč smanjiš ili da koju reč dodaš. Doslovce mu pročitaj ovu rečenicu i čekaj šta će ti odati. Koja je to rečenica? To je rečenica, molim vas, dokumenta na osnovu kojih sam ja kod vas upisana. Znači, ne izvod, ne ništa. Znači, molim vas, dokumenta na osnovu kojih sam ja kod vas upisana. On treba da otvori svoj podrum, da siđe dole i prašnjave knjige pregleda i nađe taj papir, žuti, zeleni, stari. Znači, to nije u kompjuteru, to nije kod njega u stolu, to je negde duboko u arhivi. Kad izvadi taj papir, onda kažete, e, lepo, hvala vam. Sad mi dajete još jedan dokument na koji sam upisana pre nego što ste me ovde upisali. A to se zove prvi upis. Tamo piše ime majke. Piše ime i prezime žene koja vas je rodila. Nema veze što ste dali ti na usvajanje, potpuno usvajanje, delimično, ni bitno kako. Znači, piše, jutros je pisalo ime žene. Žena je Siriga. Ja kažem, idite na adresu ili ću ja preko udruženja proveriti da li ta žena postoji, da li bismo sreli da ta žena ne postoji u nekim slučajima. Znači, piše ime majke koje nema. Nema, izmišljeno. To znači da je to ukradeno, falširano ime majke, protureno i gotovo. Ja kažem, idite da proverimo prvo da li ta žena postoji. Nemojte se odmah ljutiti na nju što vas je ostavila. Možda vas i nije ostavila, možda ona i ne postoji. Znači, idemo do kraja. I onda sam ja zvala imenik, otvorila imenik, našla ulicu, broj. Javila se jedna mlada žena i pitala, poznaješ tu i tu? Kaže, poznajem, to je moja rođena sestra. Žena je počela da plače, kaže, ona je pobegla za Italiju. Koliko je rodila deca, 1, 2, 3, 5 i ostavila koje di, jedno je u Švajcarskoj, jedno je to u Austriji, jedno je pitaj Boga gde. I ja sam njoj rekla, znaš šta, dete traži rod. Ti si tetka, to nije mala stvar. Sad mama šta je uradila, uradila je. Možda ta mama ima još dece ko što ima, pa će to dete imat brata, pa će imat sestru, pa će znati kom plemenu pripada, bez obzira ili ti se sviđa to pleme ili ne sviđa. Taj si, gotovo je. Međutim, devojka je, ajde i to kažem, što mene izluđuje, ja s mojim Mirkom često o tom pričam, zamisli rat u Jugoslaviji, ovo je dete Mađarica, roditelji Srbi, ona Mađarica, odnešena u Hrvatsku, zamisli dete iz Novog Sada, srpske porodice odnešeno na Hvar, pa je Hrvatsko, pa smo mi imali rat, pa se mi mrzimo između sebe. A to je naše dete tamo, drugčije se zove. Ili je u Americi pa se zove drugčije, ili je u Italiji pa se preziva Saso. Znači, naša deca su promenula svoje nacionalne identitete, promenula se u svoje imena i prezimena i postali su neki drugi ljudi. Da li je otišla kod tetke? Da, otišla je kod tetke, dugo je bila, to je sve bilo negde oko 10 sati, kad smo ja i Branko putovali za Beograd, bilo je oko pola dva. Oni zovu, kažu posle da je završena, bili smo kod tetke, sve je u redu, mnogo vam hvala, hvala vam do neba, ja i ne poznam, nisam i videla, neću i ni videti. Nemam vremena da se na to vraćam. Ali sam rekla, nemojte odustajati, tražite braću, sestre i tako dalje. I još nešto, svako ostavljeno dete koje je usvojeno, to je 99,9% pravilo za sve, ima sigurno brata i sestru, sigurno. Jer žena koja rodi i ostavi, ta nikad ne ostavi samo jedno dete u životu. Ta bez tri nije krenula. Stvarno? Znači, bez tri nije krenula. Znači, ta lako rodi, pobjegne od kuće, provede negde u nekoj kafani, nekom gradiću, usput ostane trudna, zaustavi se malo negde, rodi malo negde, pokupi stvari i pobegne. Znači, eto, javi se ovo. Ali, kad je ona ušla u porodilište, nju je neko upisao. Ona se zove Ana Pejić, živi u toj i toj adresi i tako da je. Ono drugo dete je u Sarajevu neko upisao, ono je u Novom Sadu neko upisao i onda se tako ta deca jednog dana nađu. I ništa lepše nego kad oni između sebe razmenjuju svoje životne priče kako sam ja prošla, kako si ti prošla, kako je on prošao. A mama ko mama možda se i popravila, možda je umrla, možda se i srećno udala pa ima neku sledeću decu.
Ja sam, eto, ovo pričam iz dubokog iskustva, ja sam imala u moje porodici, moja zava je petoro ostavila. Na pet adresa je ostavila. Gdje god je stanovala, mesto kirije je ostavila jedno dete. I odmah gazdarica to dete zove policiju i preda u neki dom. Jel? Ali kad je ona umrla, svi petoro su išli iza sanduka zagrljeni i gromko plakali za njom. Jače su plakali nego što će naši za nama plakati koji smo ih odranili. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Da li se čujemo? Odlično se čujemo. Zove mi Zemuna. Imam jedan veliki problem. Ja inače tražim brata koji je rođen po papirima 1. i 2. decembra 1980. U izvodu iz matične knjige rođeni. U izvodu iz matične knjige umrlih piše da je rođen 20. decembra. Jedinstveni matični broj građana nema nigde, ni u kakvim dokumentima. Dete je 2 mjeseca živelo, do 20. februara je živelo. Bilo je u Smederevskoj bolnici, prebačeno institut za majku i dete. Ja sam otišla u institut za majku i dete, pošto sam biološka sestra, imam pravo. Pravnica Nataša Grbić mi je dala papir da navodno da je bila poplava u arhivi na 3. pedijatriji, to je na 3. spratu, u arhivi Instituta za majku i dete, i da ne mogu da mi nađu istoriju. Mene samo interesuje da li je umro, da li nije i od čega. Nebitno, jer prošle su godine, ne bi nikog tužila, pitanje da li je neko živ, to je 40 godina, znači samo želim da znam, jer su mi sumnjivi, ta dva papira su mi sumnjiva. Razumem, vi ste se obraćali nekom od udruženja? Jesam, Ana Pejić je upoznata. Koje godine? Sa time i hvala je puno. 80. Da, ona samo traži da zna da li je živo. I mi svi to samo tražimo. A u bolnicama nema glavnih papira. Znači, glavnih papira nema u bolnicama. MUP nema evidenciju. Do 2008. godine, pričam za Ljermontovu, znači, Ljermontova nema registar izdatih matičnih brojeva do 2008. godine. Izdavali su matične brojeve koje nigdje nisu zavodili. I ja dobio sam napismeno, ja to imam, napismeno sam dobio. Ja sam zaokružio priču po bolnicama, matičnim službama i Ljermontovu. Znači, nema, u bolnicama nema glavnih papira, obdukcionih nalaza iz provodnice Lešova. U Ljermontovu nema evidencija matičnih brojeva. U matičnim službama nemaju evidenciju kad im je stigla potvrda o smrti, kad im je stigla prijava rođenja. Iako su bili u obavezu za 3 dana da upišu dete u matičnu knjigu umrli. To je bio zakon od 79. do danas, isto važi. Jasno. A ne poslije 19 dana oni upisuju. Da, to se... I ja sam vršio uvid u matičnu službu Savski venac. Gdje se ne slaže papirnata knjiga sa elektronskom knjigom se ne slaže. Da bi načelnica rekla da ta papirnata knjiga nije za pravni saobraćaj. Pa šta ja onda gledam ako to nije za pravni saobraćaj? Što mi je to dato da gledam ako nije za pravni saobraćaj? I vi ne možete da dobijete u matičnoj službi na šaltru dobar dan, ja hoću izvod iz matične knjige umrlih i rođih. Ne možete, nego idete u kancelariju, gdje dok se popnete na sprat, vas sve čeka, otkucano sve i to dobijete. Izvršili su mi ispravku u 2020. Izvod iz matične knjige umrli, koji je star 25 godina. Oni su u 2020. izvršili ispravku. Da, ajde pohvalimo. Bez rešenja. Ajde pohvalimo malo bio, da ne bude baš da smo toliko pljuvali. Čovjek kaže ovako. Pa znaš, Ana, ti nisi u pravu. Zašto nisam u pravu? Pa ne može se neko proglasi mrtvim ako nema leša i ako nema grobnog mesta. Povodom toga će u novom zakonu sudije da sude. Znači, kod mene nema, kod njega nema, kod njega nema. I tu će trebalo da se sve proglasi živim. Jer nema grobnog mesta, nema... A ja njega pitam, a gde to piš? To su tvoje želje. Tebi je neko... dao lepe želje, večernju reviju i ti došao meni da preneseš te. Reci mi gdje to piše. E, gdje piše? Nigde. To je mantra koja je puštena među roditelje.
da će na suđenju da se traži ili grobno mesto ili leš. Evo, odbijenica od tužilaštva kaže da to nije tako. Po novom zakonu kaže da će to biti tako. Pa ja predlažem, znači nije fazon, da samo grdimo i kritiku. Ja predlažem, pošto novi zakon nije počeo da se primenjuje, pošto komisija ne može da krene, jer su posvađena dva tabora, da li će ovaj biti predsjednik ili ovaj, ili već šta je unutar, nije bitno. Znači, ja predlažem da se ispravi zakon o nestalim bebama, da se promene član kad je dete mrtvo, da se dopuni, da se upiše to što je rekao gospodin iz BIA. Ja podržavam, ja sam njemu rekla, hajmo to da ispravimo i ja ću prva stati na čelu i reći idemo svi po tom zakonu. Ajde da to ispravimo, da napišemo uslovi pod kojima je dete mrtvo. Napričemo pravila igre. Napričemo pravila igre, daćemo sudijama i rećemo drž se ovoga što ti tu piše. Evo, ja sam spremna, to bi možda mnogo toga uradilo u bebi aferi. Ali država suvoparno kaže, država, vlast, partija, vlada, stranka, ni bitno ko, mi smo spremni da rešimo bebi aferu, dosta nam je više toga, jel? Evo kako, nema, evo kako, nema, evo kako, ne da, evo kako, ne može, jel to ta spremnost? Spremnost se sastoji u tome da se naprave uslovi, mene recimo uvek fascinira kad tako čujem u nekoj državi, kaže jedna majka i jedno bolesno dete mogu da promene zakon u jednoj državi. Znači, po tom zakonu njeno dete ne može da se leči. Zbog toga, zbog ovoga, zbog... I ona se pojavljuje pred senatom, pred skupštinom, pred ovim, pred onim. I oni sve u državi menjaju da se to jedno dete i ta jedna majka uvedu u sistem i reši sistem njihov problem. A mi toliko nas jauče. Kaže, poplava. Pazi, svi kažu poplava. Da. Kućemo mi dalje, čoveče, tužilaštvo te ne vidi. Policija, evo, ispričat ću još jednu stvar koja je jeziva za mene. Ja sam se tu uhvatila, recimo da sam došla u trag mom detetu, donekle. Donekle. Došla sam do jedne stavke, piše da je mome detetu JMBG broj poništio Savezno ministarstvo spoljnih poslova. Isto i našoj, mom detetu. I njegovom i još mnogo i našoj deci. Pazi, piše Savezno ministarstvo, šta je to Savezno? Znači, na nivou cijele Jugoslavije slučajno jedna zgrada preko puta jednog hotela u kojem su se dešavale glavni događaj u Beogradu. Ne znam, Miloš. Ne, u Sarajevskoj. U Sarajevskoj. Sarajevskoj je bilo Savezno ministarstvo. Znači, preko puta. I kaže ovako, na osnovu rešenja koje je izdalo Savezno ministarstvo, poništen je JMBG broj moga deteta. U nekoj provinciji, u nekoj Sremskoj Mitrovici, neke Ane Pejić. Zašto? Zato što je to dete otišlo na izvoz. Pa je Savezno ministarstvo za inostrane poslove dodelilo drugi broj i dete je dobilo drugi identitet. I onda... Ali u matičnoj službi stoji da je aktivan matični. Da, kad sam ja uzela te papire i otišla kod matičara, matičar kaže, kod mene nije poništen. Kod mene tvoj JMBG broj stoji. Kako? Nije poništen. Policija kaže, jeste, ja odem preko u policiju. Jel' kod vas poništen? Kaže, jeste. Nema ga. Kako poništen vama, matičaru? Nije, kaže, ne znam kako. Poništen, taj broj ne postoji. I sad ja angažujem advokata da pita policiju o podatke o JMBG broju. Pošto policija ima pravilnik o dodeli JMBG broja, pa kaže obrazac MB3, MB4, MB5 u koji se unosi ovo, ovo, ovo. Nema tih obrazaca, nisu vođeni. Kažem ja, dobro, nema. Aj nam sad reci podatke, čiji je JMBG broj, šta se s njim desilo, koga je poništio. On kaže, odgovara pismeno meni u jednoj rečenici, načelnik policije Sremske Mitrovice, do kojeg nema šanse doći, ni telefonski, ni fizički. Jedino da ga čekam ispred stana, ne znam drugčije. I kaže on meni, obratite se tužilaštvu, mi ne dajemo podatke o vašem JMBG broju. Ja se obratim tužilaštvu i kažem, rekao mi načelnik policije da se obratim tužilaštvu, da mi vi date podatke o JMBG, je li vama policija dostavila te podatke? Oni meni odgovaraju, tužilaštvo, obratite se policiji,
I tražite podatke od vašeg MBG broja, nemojte nas više pitati. Ja neki da dobijem ovaj rešenje i pitam u sudu, a šta bi s MBG broja? Gdje dajete? Gdje? Što je poništenje? Pokažu mi, to nismo ni gledali. A čekaj, od toliki 12 strana vi to ni ne spominjete. Ne. Znači, glavna rečenica glasi poništeni su MBG brojevi i deci su određeni novi identiteti. Pitanje glasi u koju državu? Najteže pitanje. Moram da završim vašu priču, možda je ona i light tema ove emisije. Dakle, vi ste i uprkos i dijagnozama i svemu opet odlučili da vodite trudnoću kod čoveka kod koga ste prvi put tako loše prošli. Žena vas je posavjetovala da se više tamo ne vraćate. Da li ste je poslušali? Jesam, poslušala sam je. Jer bilo mi je, išla sam par puta i svaki put bi osjećala neugodnost. Nisam njih smatrala, ni tih i dan danas smatram krivcima. Oni su svoj posao radili i fino i bili su korektni prema meni što se tiče prve trudnoće. Ali ovaj, sam ambijent kad vidiš, stvarno ti nije sve jedno. Aha, tu, evo, da, ovdje sam vodila tu prvu trudnoću i meni se to desilo. A desilo mi se na drugom mjestu. Međutim, ovaj, kada kažem taj monitor već kako, nije se dobro vidjeli prstići, nije mi bilo sve jedno. Ali kaže, dobro, možda kaže, položaj bebe baš nije najbolji. A jao, ići kući, pa nema šanse. Ja se vraćam u firmu, ista ta tetka Marica ovako mi očita, Sremica je, ovog puta je pozdravljam ako je živa, je, mislim da jeste u Vrniku. A ona meni ovako kaže, Darice, ne voliš Betani, hoćeš da ideš tamo da bi mirno otišla kući. Reci, ne možeš pominjati. Da si bila, da si čula, da si beba nije okrenula kako treba, se nije videlo. I mene je pregledao doktor Zoran Belopavlović. Mislim da je u ono vrijeme bio vrhun, na vrhu, kao ekspert za ultrazvuk. Ako naučar, pa me glede, pa što se drhtite, pa što ste tako uplašeni. Ja ne smijem da kažem da su bilo privatno, ne smiješ reći više privatno, a ima državne ustanove. Kaže, sve u redu. Ništa, ja kažem, a se sve vidi. Sad ne smijem da kažem da se vide prsti, odmah će znati šta je. Kažem, pa šta, evo krenut ćemo, evo glavice, evo ručice, evo nogice. Reku, i prsti se vide. A evo i prsti se vide, evo vidite. Leva ruka, evo desna ruka, evo desna noga, evo leva noga. Ja onako, on kaže, evo kao da je juče, isto sam tako. A on kaže, ali on sad lakše, reku, jeste, sad mogu da idem kući. I kaže on, i šta onda? Pa reku, ko će mi voditi trudnoću? Ali imate svog lekara? Nemam. Šta sad da kažem? Imam, ja hoću da promenim, ali da? Kaže, dobro. Uvek imajte uput, sednete, znajte da smo po salama. Kad sam slobodan, ja ću izaći da vas pregledam. Dobro. Približio se termin porođaja, muke moje, ko će mene... I vi treba da se vratite na to isto mesto sa mogućnošću da vas porađa isti lekar. Muke i zlo. I srećem ga po hodnicima. Kad god bi otišla, uvek bi ga srela. Uvek i kad dođem trauma. To je nespavanje, to je ja ne mogu... Jeste vi njemu na kraju dali taj mito? Ne. Dobro. Kako je dala, ja kažem njemu, ćeš ti meni dati, ja tebi. Ali od tog momenta, to kad su mi tu krv priključili, sestra je uletala kao zmija je uletala da i doktore izbaci napolje koji je doneo krv i muža. A on kaže, pa vi ne radite, šta vi to radite? Kaže, ono što vi ne radite. Da ste vi uradili posao, žena bi bila već budna na nogama, šetala. Šta, ja sam 2-3 dana bila malo onako svoja i postaje patos. Ničak se ne sjećam. I ona nije mogla da se usprotivi, ali je već muž dao bi instrukcije, koji lek da se kupi, koje gvožđe da se krv pojača i tako da sam ja kući bila. Meni je drago što su me ovi privatni posetili, to je retko, mislim, kažem vam, to je bilo senzacija stanu besna kola i njima je bilo krivo. Videla sam ja da im je jako bilo krivo, baš su bili ogorčeni što se to tako desilo. Drugi put ste se prirodno porodili ne, ili carski? Ne, isto carski rez. Zato sam ponela jednu knjigu da vidite. Gde sam onda? Naravno, na njegova vrata nisam pokucala. Onda ja tako trudna idem pa gledam. Aha, piše doktor. Pokucam.
On neki visok, ako neki mantil okačen, kaže zimsko vreme. Reko, recite mi, koja je vaša tarifa? 1500 maraka. Jel? Tako otvoreno, jel? Da. Dobro. Reko, dobro. Kažete mi kad mogu doći na pregled, sve on meni lijepo sredi, zakaže. Reko, dobro. Izađem ja isti dan, znači isti dan idem hodnikom, pokucam na vrata doktora Slobodana Aleksića, ako je živ, pozdravljam ga ovim putem. Inače, napisao je i knjigu i u toj knjizi je naša priča kako jedna istanjena, iseckana, izušivana materica može da pukne u rogovima gdje je najviše rađeno i pouka za studente da znaju da to može da se desi. Ako kaže majka imam bolove, nisu to lažni bolovi, treba posumnjati. Ja tek kad sam počela da plavim kao vaš taj blazer, onda su mene brzo u salu. A sad mi recite, kad ste pokucali na njegova vrata, tako je li neizmenično, došli ste do njegovih vrata, koja je vaša tarifa? Isto pitanje, dobar dan doktore, dobar dan. Reko, a mašem sa otpusnom listom bez pečata, bez potpisa. Znači, ovako piše moje ime, prezime, porodila se tad i tad. S druge strane, u zagradi dobijen mrtav plod, ništa. Znači, jedna šlajfna, ja to imam. Čuvam, pošto moj slučaj vode advokati, vrlo iskusni i dobri. I šta vam je on rekao? I ja ovako, koliko vam je tarifa? Kaže ono, što to pitate? A mašem, nisam svesna da mašem jednim bezvrednim papirom. Ispod imam dva jača papira, to su Narodni front, laserske operacije, a nisam svesna da mašem jednim papirom koji ništa ne znači. Da, i šta vam je rekao? On kaže, kako bi to rekao lijepo? Evo, ovaj kolega, pored vas, taj i taj, on meni traži 1500 maraka, a vidite, sad sam u poziciji da imam da dam, ali ne dam. Ja dolazim u državnu ustanovu, treba da me porodite. Kako ste imali hrabrost? Jesam, takva sam bila. Da, to je pitanje i deteta i porođaja, to je po totalnom van vaše kontrole. Ja sam inače i takva. Znači, što na um, to na drum, ja dok to ne rešim. Iako, eto sad ovo da završim, verujte mi, 50% prijateljima je okrenuo leđa, misle, kaže, luda. Da, ali često to bude i suprug, pa evo, vi ste imali tu sreće da imate tu podršku. Recite mi samo, pošto se približavamo kraju. I kaže, nemam ja, kaže, tarifu. O kakvoj vi tarifi, Darice, pričate? Ovo je obaveza da vas porodim carski. Vi ne radite carski što hoćete, već što morate. Uzeo i otpusnu listu je pročitao, pogledao me ovako preko naočara, kao i juče se sećam. I evo možete vidjeti ovdje na 79. strani tu jednu priču gdje je on stavljao sve u beleške svoje priče gdje su majke dolazile s teškim pričama, a on na kraju izvede trudnoću. Kaže, nema tarife, vaša dobra volja. Da li ćete kupiti čokoladu, bombonjeru, cveće, šta hoćete, sestru, častite mene. Moramo da odjavimo. On vas je porodio. Porodio. I vi sada imate sina. Ovo jeste kraj emisije, ali sigurno nije kraj naših serijala o nestalim bebama u Srbiji. Dakle, današnji pomak je došao direktno iz BIA. Prijatelji, ove emisije su štrudlice medela i preparati za zdrave kosti, Herbico K2D3. To je jedan od preparata kojima se veruje, zato što samo on vodi kalcijum direktno u kosti. Sutra je sa vama Vanja Bulić, a odmah posle emisije je Telemaster i Jelena Radulović. Hvala vam na pažnju. Hvala vama.